Star Vasco já bate. Nema ga veljam pono. Evo ga. Pse, ništa, kopirajte kodovi, ko poslednji Jeste. napiše nešto, pederčina. Zašto Ko sam to rekao? Ne, poslednji ne, ne, napiše ne. pretposlednji. A, najče, A to. Mexican Jesus napiše. Namer. I rekao sam koji poslednji napiše nešto, pederčina, i onda sam teo da spasim sebe, tako što sam rekao, pretposlednji, ono, ja sam i poslednji, i pretposlednji, i prvi, i drugi, i sedmi. Samo sam ja nas pomovao. Najjače! Vozi, vozi me kao na kousteru. Ne bi možda papuče ja da igram gaia, da nemam još jednu. Oj, jau, jau, ne. Preveliki, preveliki. Taj neko možda počne, ja bi na ovaj level da sedim, ja nemam od prvi level Taj ponovno može neko proradim. drugi da nađe safe Do file, brate. duše, ja neće ni mogu da igram sve do 20. ja mislim, zato što imam ispit. Tako da... Da nas je nikad više. Prosto ću igraš i Opušteno. nikad više. Da, Ama... ne nikad više, ali ovo koje uveče, Ne, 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 nekad ne. ako uđem. Mislim, ja i juče i... Da, Odmah mi juče... kaži da gasi. Gasi, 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 zajebi. Dečko uči, zamisli. Fak, koliko imam da učim. Neću se Restart ljutim. Warcraft 3 after playing other maps to fix potential desync issues. Potential cock sucking Enjoy the game. issues. Support Zviembeltran. Kako si rekao? Zviembeltran. Ko ste fit kad zove Cvaj, ti učiš? cvaj belšan. Zvajbelš. Dva Zvajbelš. belšan, ne znam šta je to. A Patreon ti je putron. Da. Patronki. Zvans. A čekaj, sad kako beše plelije da ti resetaš talenti u vladu, zapravio Ej, sam. a ne, on nema veze, on je 12. Ja level mislim da sam već je... restartovao, sa restartovao ni talenti sa Ne, svima. ne, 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 nisam. Da. To Jeste, on ima si save vidim. file za 12. level, znaš li, on je Ja uspeo sam da 12. save. level. Ja sam uspeo da saveujem nakon što je eksplodiralo sve. Usta te jebe mrtva. A, Dokić. pisalo je dropping player s tebe i krstu, ja otkucao save i nije mi se pokazalo ono, your game has been saved, ništa. I u posuđu random u document folder i imam i Ma, ga s klaja. puši ga, be. Gubitnik su, realno, bre. Zašto je sve crno? Gubitnik si najveći. Ja ne znam ko je ovde 12 level, brate. Evo, stvorio sam se kod ovu i kurvetnu, bre. Ako gde se ovaj kurvar stvorio, on rešio i kve za Kazimira i sve. Have we reached a verdict, mister? Aj. Da, respekt mu. Catch ten Ja boar. sam u pećinu se respawnovao. Lee, ajde dojde do nas. Ne znam, Vlado, Sviđa mi se, boli ne me sam kurac kupija... kude se rispano. Da li možemo mi, Veljane? Oni su 11 level, mislim da ne možemo. Ajmo gore da farmamo bossevi, to im je. Ovde da presečemo. Tepamo tri bossa. Oć, odmah to je, Krabu, ajde. Vuka, Kastera, idemo posle da rešimo dungeon. Ali imamo jedan zauzet slot sad, doduš, ovaj Hunter's Net. Doduš, nije važno. A vi Sad se od imaš dosta Hunter's vraćate Net. najveće. Da, odmah vuci da i sečemo. Udari pogrešno po mom klupu. Tu se ne iškaš tu vaja heal da šta? Možeš se promašiti. Heavy stuff. Uzmi 4 intelligence, sve to pak. Abe, to je bolji stuff nego moj. Dropaše ga 8 milijar kučki, znači. Pentaj, talelum. Lega flada, koliko je Hvalno, pomahnitao, kučiki bre. dropovaše stuff. Če pustiš neku muziku, ve? Pustio A, sam. pustio. A, znači ja sam pedera. Ja čekaj, ja li ne nosim ovo? A, nosim. Hvala kakvi bi vas čekat si pička 12, ili? Reci mi da Mnogo, znam mnogo da jači, idem vrati. bossa, ali. Farmujemo sve. Le, lepa. Ma samo tepa, jer ovdje su meli. Znači koliko su nebitni, ne? A, mislim da nije... A čekaj, vi možete sad u onoj zonu u dole da odete? Ili na 11. to može? Možeš, ne znam. Lele, ti si 9. vrat. Jevi. A to lele, imaš ti save za 10. ne Ovdje sekiraj su se, znam četvrti, kako zajebi ovaj funkcioniš. FPS.
Idemo na Vukodlak. U svačem interesu da li je tank veće level, brate. Dobro. Onda nemoj da je Kane. U mome nije. Negi tepe, negi tepe, pusti ovaj kućić. Bukvalno, treba li nekog ne, kurt ne, belt ne ili silk? Ne davi ih spe, zjevi. Neću da gi farmam dok mi nešto ne treba. Samo boss. Farm. Samo obuven. Vlado, zašto sam ja počeo tepom zapravo? Ma, tepam se zbog baljke, samo trči. Edi, isključi malo to, ta. I Sword of the Wolf ako dropuje. Pa to i farma. Treba krsta da se ojača. Ali više nemamo onaj recept za onoj što ima. Znaš onaj opasan mač što je bilo. Dagger sa taktik. Ali there's no reason to cry over spilled milk. Znači možemo li castera misliti? I minor healing vladu. Da. Ej, nemamo potovi, evo ti, da. Ma to će se... Ukrade krsta. Prošli put sam je kupio Sturdy Leather Armor, mislim da imam već. HP je armor... Uglavnom imam identično, da. Znači ga pro. Ajmo na caster ili krabicu? Caster je bliže, ja mislim. Samo na brzinu da odnesemo da prodam, da se slobodi nesem. A mi ga... Ja sam i Maja i 400 gold presel, imam 190. 400 gold ne mogući, 400 gold si malo. Ima se. A krsa li nije sad, skodaj si krsa? Nisam, samo ću da prodam. Lele requires level 10, dobro nije ovo. Idem. Ali ja sad ne postoji šansa da ga... A ne ga za te puj, čekaj krst. Čekaj me. Pa dobro, ali krsta dok dođe mi ćemo skinemo već health. I zašto ovija banditos ima i dalje šamarav ovde, brate, hvala? Ne, Vasi je dosta čuran čovjek, znam što si ga počeo, okej. Mene mi je... Ali ako imam problem, dosta si u glavu poremeći. Ja, klešto me tepa, brate, Vasi. Čudan je, nešto... Voj na mene baca. Hilo je se. Tebe te seče ovaj... To smo progres napravili, full health je. I umre Venja. Ovaj vaci kralj. Vlado, znaš kako te mrzim? Ovo te mrzim i ja, brat. Smrdljivi vladar. Ispušim igricu, znaš. Umre ja da Bog da odlata. Ma šta mu je, brate, gle kude me juri, brat. Što si loš čovek, brat. Bukvalno je predosjetio. Smrdljivo, šajn se. Moraš i da ga zatepaš, bre. Tak nije ovaj ni ovaj problem što smo ga počeli, nego što su vija odavde, što smo ju utepali, došli četvrlo. Dobro, problem je što smo ga zatepali. Svakako. Ja mislim da to ne. E, tamo dobijem 10 ovde za tarno, nastanje, pa ću ga tepati. Lele, ne do... Čekajte da dobijem XP. Hvala mi 8 XP. Okej. Okay. Da vidiš, znači. Ništa, koji beš tanat? Attack speed sam uzeo. Da li attack speed ili critical? Aj critical. Prošli put sam uzeo attack speed i bilo je fun. A će uzem attack speed iz gas? Ali još ne... Znaš, ja sam nejam ovaj... Nemam da mu prekinem heal na ovog lika. Uuuu, dobra pesma se. Zvuči dobro. Let's go. Možemo. Tebe.
Prošli put smo ga te pali na 12. level kad smo bili. Ja nemam pošu, nije veljene da znaš. Tako da... Nemam ni ja. Crippling curse. Knijev mi dropovao. Ah, heal, kurči. I za koliko ti imaš da mu prekineš? Pa imam, ali sad mora ga čuvam. Lele, pa mi ne možemo da tepamo, ti nemaš mana. Ne možemo, ja sam 12 level prošli. 25 košta potvrde. Da, ništa dovoljno. Mislim, ništa dovoljno. Mhm. Pa potovi mora kupiti, brat. Ajde. A, mogo bi da nije da pričaš, brate! Što čekaj si perfektan moment, umjesto da kažeš, komitujemo, brat. Sad idem da go tepam kar ste XP neće dobije. Bega da otlete zato što će ti Juri meni. Ma, muto si, brat. A, ne znam da li ti, iako izađeš iz range od tepanje, da li će počne da ti se regeneriše mana? I onda da stoješ na ugao od kamp, regeneriš se i vrneš se. Ajde, idite u Riverdale i kupite jeftini potion i šta vam... Zašto uopšte razgovaramo kako da ga tepamo kad je glupi šaman, molim vas, samo prekidamo heal i kupimo 25 gold, ja ću ukrademo dva vuka 25 gold. Nije toliko teško, kupite slobodno potion, mana i health i gotovo. Realno. Da, realno za dva. Ti kupim ja, imam 700 gold. Heal imam 80 gold. Dara, tri pota su ti, dva pota su dovoljno krstinu koja krada je reći. Ja ne moram kupiti, čuvati si pare. Zato što ja ne mogu i kupiti mitri, mogu i kupiti. Ovo je. Kude beše potovi, da li u prvi taver? Vukri smo novajali se. Ne znam, ajde vidim, vjerojatno jest. Ajmo i na krabicu. Vuk se jeste respawnovao, ojte na Vuka na kravicu, što ćete raditi? Da, idemo. Aj. A na Vuku ste, već. Jave ne video, ne znam zašto se ne shareuje. Može da shareujemo kontrolu da vidimo line of sight tuđi. Ili se inače vidi line of sight, ja ne sam provali. Vidi se, vrat. Mislim, ja vidim, ne znam. Mislim da više ne mogu da ga kradim. Zašto? Znači... Ne, mogu, okej. Okay. Pa, gledaj što mi piše na magiju. You can only use this once on any target. Pa da, ali on kad se respawnuje, računa se kod drugi target. A, u jednom, one instance. Okej, okay, okej. Okay. Pravo se. Staff of the wolf. Ne, prodaj si ga. Imam dva knife u sebe. Aj krabu. A kraba use se shit, bre. Pa isto je ko ovaj sranj. Možda dropuje sword u dvuk. Oni su prvi leo, oni ne postoje. A nemate li od recept da ovaj da napravite neki bolji item? Kad već farmamo ovdje, da farmate i za item koji vam treba. Ja nemam, ja. Amo sigurno od recept im neki item i jače od ono što nosite, ili ok? Ne. Ništa stvarno, ovo je sve od blok, dobro. Mislim, je toliko dobro. Ali svakako uvijek može Emerald i prvo da dropuje, to uvijek treba, će uvijek treba, mislim. Demoralizing shot. Kravica lupa kukuru. Da, kravica je dosta slava.
za kraju su čak, ja mislim da mi ne treba heal. Vedamo. Evo ti mana potion, ven. Ispod njega, mislim. Uzem, uzem. Što beše on dropuje, dropuje li nešto? Pa, sad ću imam. Dropuje item, ali koji sad ću imam? Ponovo sudi, sad gledam, smorio sam se. Ću ga prodam i njega. Mislim, ako hoćete, 10 HP, 3 AR, 1 AG. A da... A što je AR? AR nož. Ništa, ajmo na Witch Doktora ponovo, pa... Pa će odemo u ovoj, dotepom onog... gnoma, ono. Kazimira da pređemo, bre. Kazimir li? Uzeli ste quest, imate li? Da, on je tu odano. Mi svakako možda odemo dole kod pauci ponovo i ovaj net da zbiramo divlje svinje. To je isto doable, brate. Ne moramo odmah ovaj, ali ajmo prvo ovo. A ovo imate li find the bill book powder bag ili to nije... Da. Da, da, i return. Imamo. The new prototype, sergeant. Treba pričati sa sergeanta. Sergeant? Što ti je dobar ovaj staff veljen. Meni je primary weapon level 1, samo to ti kažem. Ovija moraju tepamo zato što će ne prati. Iron ore, mislim da mogu da iskoristim to. Za neki item. Mislim da će mi trebati. Napuci ga malo. Što? Ne znam da bude preglednije, ali ok. I ne se stidite heal potion da bacite, ne nađe bukvam. Ko ti to tepa nešto, bro? Bacio je na svi ovaj crippling curse. A i čekam sad za... Da. Ima tebe iskaz... Ti na mene baca, bro. To je red. Pa mu se desilo, pogledaj. I nije bacio ni jedan heal, gledaj, nisam cancelovao ni jednu magiju zato što čekam heal. I sad kad bacim, evo ćemo bacit sad. Ubagovaja, bre. Ću baci heal. A mi ga ne smo te pare, jer this unit cannot be picked again. Stigne na vreme. Samo mi kaži, Veljane, kad ne moš healuješ da znam da sprejim poviš. Čekajem, čekajem. Ne sam ja vlada. Slažem se. Onka kastuje nema ovaj... Sharp arrows. Type Quiver. E pa da imamo, da imamo ovaj Huntera možda. Ajmo u ovaj. Dobar, dobri item i drop ovaj kasno. Imamo li u dungeon? Pa aj onog, onog prvog barda ubijem i tako. Pa ajde ti rešimo Kazimira. Pa da, to je to. Ja ne znam kako će se ponaša igrica zato što... Lol. Intelligence. Zato što ja mislim da je na mene pređen quest, pošto se spawnao ovo dungeon. Da li ako sad ne može se pređe kazni? Moće se jer pređe. Jer da roamuje ona koja je klupa po dungeon. Da, nema da nema, može. Ovi je dobar, dobar experience da... Zato što splitujemo target, brate, koliko sam alergičan. Pa nije bitno, na kraj krava isto ti doći. Kako, izdilo je duplo dnjemiš. Ali dobro, aj mana se vrne na Veljana, to je. On duže traje. Ne zapravo. Isto traje. Long long. Smeć. Tepe gili još uvijek. Sada ovog uvek prvo. Pirsu. A da, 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 da. Kazimir bi trebalo da...
Baca li beš ono neki DPS, dot? Da. Gaping wound. Onaj, da. Koji ovo je Zbings? Ne pa ovo je dole. Pa da. Zbings, da. A? Baca, okej. Okay. Baci mu na njega isto i ovaj, ko za debuff. I udara ga slavno. Pa ako ga udaram, može i mene će krene da falje. Pa imam, imam ovaj. Down. Down. Mene to je, evo će se neme target, to je moći. Mislim da target je krst uglavnom, zato što iza njega i radim critical. Our warriors can engage the enemy. Harden dagger, jevem ti majku, evo pičku sa Harden dagger. Doro sa... sa... jak je, brat. Ovu je prvu magiju. Generatujem treti, onda je dovoljno da ga auto-atakujem ako promijeni target i on će se vrniti na mene. Ali da li to je vredno što sam odbacio stun, ne znam. A stan se prekine kad vraći damage? Ne mora bacaš potion, će baci njak healing damage. Zapravo ni ne mora potion da baci uopšte. Valjda, uh, jebate. Šta ovo niko ne može nosi. A da. Pa uzberite ga da ga ove. Mislim da ne može. Ne može, to je mage može. A, prvo pierceri i kako, to je to. Da, samo što ovdje mora smo nevjerovatni. Ovo, da, ovo je najteži pack. Samo da ih izburi. Ništa, stani, ajde. Ili gujemo. Laku noć. Laku noć. Aj. Slobodno pošini bacite, ne se stijeli. Prestane li da me utara? Pošini, pošini, okej, dobro. Dobri smo, dobri smo. Na ovaj pek smo vajpovali, bro. Smo svinje glupi. Ne smo glupi, ali teško je sa tri čovjeka. Pa će kupujemo li oni ljudi? A, nije on njih kupuje, bre. Da, on nije Skandinavci koji su već kupuje. Nima. To li ima ovaj? Na internetu. To za YouTube. Koliko imam knife-u, imam tri knife-a, bre. Vam dole beše, nema ništa. E, a čekaj, ne li ima ono i... O. Može, pa treba nađemo da pričamo sa Kazimira, vrat. Evi ga, ovdje. Ajde, brad. Tu je, tu je, mora i stepom ovdje. Ja ne vjerujem što se dešava. Ček, krsa. Što? A. Da ga izvučem, ja ne ga vidim. Da ga udarim. Udigni gore samo mapu i to je to. A Veljano ga cepi, ovo je govno. Koliko je squishy ovaj ljudi, brad. Hajde ga ih ovog na brzinu prebacimo. Na level 13 nova moć, nadam se da će bude nevjerovatno. Ti ni kaže vlada njegova kako je. Jebe ni rogovi, a da, ja sad nemam ovaj quest. Nego nije ne samo jedan. Ja nemam mjesto kod da stavimo ga, ako neki ima mjesto za prodavanje. Čuzem ja. Ono 10 dinara. Prođen, brat. Slušaj, Kazimir svinja, brat. Kao povređeni. Ja mislim da ovdje će se stvoriti, da. Da. Mi idemo ispred i njemu damo da se stvori. O, nema veze koliko nisam upravo sa ovoj tezi. Ama, a to je ti frljaš crippling curse, ja rekao kurs. Velik. Imate minor potion ispod njega. Minor potion, za šta? Minor potion of my sperm. Dođe vi ov debeš. Kazimir, Kazimir. Don't die, bro. Pali da ne umre ovdje kao kloš.
Nemam taunt. Imam taunt. Ja mislim, ljudi, da ispratimo brata, da dignemo na 11, ali onog, da ne se jebavamo gore s onog konjenika, nego da idemo dole kod pavci i kod divlje svinje. Da, konjenika definitivno ne može utepamo. Konjenika smo htjeli. A će tepamo li pavovi, a... Koga? Koji? Bosi. Vuka, krabu i... Če tepamo vuka još jednom, krabu, ne znam što dropuje, brate. Možemo, možemo radimo... Možete vuka i kastera. Ne, možemo da uzmemo, on je glavna... Cobweb, mi se pređemo i onda kad se vrćemo po itemi da očistimo njih, a usput do Cobweb će očistimo ovog kastera, da. Cobweb, da, vi treba pređeti. Znači ni dovolj da levo. Level. Level. Opušteno kastiša, brad. Nije strašno. Uzi dosta li lava? Ajmo. A jebe. Uzi doma. Uzi doma i tekako. Aj tršimo do kastera, a ne tu. Ne znam. E, tu je. Ja mislim da je tu, pa čim se ubijem ovu i respawnuje. Respawnuje se i on. Te pravde sve. Što, to li počnemo mnogo jako da ga daramo, ne mi se čini. Linen. Ma Sword of the Wolf mora... A ima da je linen. Da. Epic, ispred mene. Ima pola manu, lol, kako? Čuti bolje za nas, ali. Let me investigate. Neće čuvam ovaj cancel zato što nikad nije frio heala drugi put ga tepa. Evo te jebu. Not today. Minor mana. Oh. Može. Tepa ovaj ne mogu da stignem da iz... Ima neki dispel, brah. Na 13 level možda, ne? Nemam manu, da pijem li pot? Ne treba, ću ga tako. Čekaj ću ga udaram. Prsti možda healing pot za pot srst. Sam den da će me... Dobro. Lens. Ma kak? Što je? Mapa. Mana point će će... Uzmi ovome. Ja ću ga prodam. Ne, vi na mene treba, to je oči samo pol. Ne izgleda ako dagger, brad. Ali ne mogu, ali dva džire ti, brate. Možeš li ga nosiš tikad? Ti će vidim. Ne mogu. Nije za to klas. Nije. Hoćemo li u reverse deo? Ajde ti pi u reverse. Uzem da probam što ja što ne mislim. Imam 914 gold. Više. Ali nemam šar. Evo ovaj Bloodborne ima cure na level 1. I Nature Blessing, to je vjerojatno heal. Cure je dispel 100%.
Da. Pa ne znam, pošto možemo tri mercenari za svakog playera po jedan, mogu ja da uzem, pošto na meni gold ne treba, mislim, možda poslije će mi treba, ali koga je. Ne, nije li znam... XP ili je gold? Ne vem, reduce ako gold. Ako je gold, onda mogu ja. Da, zato što ti canceluješ sa ovaj... Može, aj. Ali ako ni umre? Pa će ga čuvamo kao nas u red. Što da uzem, aj? Hoćemo li damage neko? Pa damage onda... Ovo je tank. Ili još jedan tank. Lancera, vrat. Venomous Blade, vrat. Ama kako ono 30 level, vrat? Kako ono 30, ne razumijem. Kad će stigne ovo... Ovo je do 50 mi... level. A da, ali, znaš koliko treba? Treba igramo 6 mjeseci da bi stigli do... Majmo samo nastrojica, vrat. Aj, imam koji ne predstavlja neki veliki problem trenutno. Okej, okay, ajmo dole da grindamo ove ja, divlje svinje i... Daj me Vuka do tebe. Aj Vuka pa, daj sharp. Ajmo sword of the wolf, sword of the wolf, 1-3, 1-2. Hopefully so, hopefully so. Ču level 13. Što on dobija plus 6 ovaj? Imaš i tamo, imaš. Ne znam zašto random tako je swapio tari. Vjerojatno zbog DPS. Knife mi drop. Još jedan knife ako drop, je. Pa ti, adar. Ajmo dole na ovoj divlje svinje, verovatno. Aj kastera se dropne neki level 7 dagger. Ponovo kastera. Usputem. Idemo na most, šta? Aj kastera. Znači ga pojača krst u toj, brate. Ne mogu više ga gledam, znaš? Nema ga, be. Nisi još ga čekamo, nemoj. Short sword, ček, ček. Ovo ne, je... Dogšt. I šta je da je svinje? Prasić, prasećina. Ču tepa ove krabice uz put za ove... Perom, ako zatreba. Ako? Krab. Grab Rangu. A bi obvucio da ih tepa ono? Po 9 level može. O jebem ti igricu. Troll magi sam dobio, ljudi. 10 healthy, 1 AR i 2 intelekt. Izvolite velje. Ne znam gde ide ring, ali probaj ga kao aksesor, ja mislim. Ili miscellaneous. Da. Dobro, ovo mi upgrade. Ono mi je bolje da smo i ovija farmali, vrete, dao i više XP i bolje item i možda ti dropove, umjesto onija što smo i tepali. Pa da, dobar XP dao, ali ajde ide svi. Ipak su questovi, ono, glavnu baje. Ovija osmi iskulio. Aj kravica sam, ja pulova. Ja, zove. Eventually.
Vuci ne se gasi. Se vrne. Neće, neće. Harden dagger. To lepoto. Ovaj noć mnogo smara, vrat. Otru. Ajmo odmah dole. Ej, Gnoll Sargent, Gnoll Sargent desno. Pa, a bore bi joj ovde. Ajde, može Gnoll. Aj, Sargent. Nešto, aj se zabavamo, ne smo bili ovamo. To je exciting. A, tepaš bore. Kod koga je mreža? Kod mene. Polako se, polako. Arano. Aj, Sargent da ga cap. Mislim da držite se sam. Ali nema toliko filtra. Samo što mi kažeš. Ja pokušavam da i tantujem svi, ali oni ne jebe 2%. Tantoval sam ga ovog maleckog i on se nije tantoval tepa i veljena ideja. Ali verit ću. Auder nešto dropovao. I... A to nam nije za quest. Da, da. To ću vikaj. Backpack scanner call the type of item. Jeste za quest. Vidiš. Ništa imamo i gnolo magije, brate. Onda se radi. Ajde ga gricnemo. Čekaj, manu ne vedem. I build book smo već uzeli, znači znamo kude je praktično. Ja ne se sjećam. Ja se sjećam da smo to prvo uzeli. Ali smo ušli u... Kude smo ušli? On heal frlja, ne, ne frlja. Ok, ova nam je ka. Evo ga bil bug, bel, a tebe ga daš. No je. Znači kod trećeg nola je. Ele, 20 gold. Koliko smo izdivljali, fuck koliko smo izdivljali. No, ništa ne smo izdivljali. Gnoll helmet. 50 HP, 2 strength, platinum. Ali 15 level, čuvaj to, brat. Koliko su gnolovi bili da. Play, umreo sam. Ali ovo nismo molili do tepa kad smo bili 10. Pa i nismo, brat. A gde su ostali ili ovi... Ajmo, Bors, ode. Ne li ima još jedan gnol? Ne, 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 treba da idemo ovde. Ajde za borovi, za koje. Pa evo, gde su najviše. Hvala, no. Petni se lalo za 3 dana, će stignu sigurno. Sad je na 15. Da stavim kacigu. Kacigu. E, čekaj, imam cooldown na Hunter net, stani. Okay. Ajde, dole. Koliko treba da ju tepa? Još 6. Lagan. I trebamo jednog pa jednog zato što Hunter net će mi bude na cooldown. Pa. E, gore vamo kude su 3. Ali aj ti je tu istor. Ja ćemo all. Kara, ja ćem. Automatski mi prvo smeruje auto tak na... Moći da ne sabotira igrica. No kia, no kia, bruh. On postane invulnerable, be. A ovi ove da je quest već uzijemo, ne? Zapravo... Šta da ne uzmem? Evi ga gnolovi još. Aaaa, stani. Udari ga još jedan. To. Ajmo tu i quest. Grej se. Aj gnolovi pa. Okej, okay, dobri smo, brate. Jaki smo dovoljni. Zabavljam se.
Evo, Veljo me stigna, to je to. Hello again, friend. Obe, Kazimir, be? My lady Lana Delvire. Ima ženku. Brate, jebe. Quartz level 24, never Lele, fucking mind. 27 su trolovi, jebe go dole Lilith. Pogledaj, dungeon ima dole, da. Ništa, ovde je... Ovde idemo da vratimo quest, ja da hitujem 12 i vrćamo se na ovije Gnoll Sargent i ponovo. Ajmo kod ženku. Če se pravimo kod da ne smo pokupili nije questovi za palce. A ovde ima gore nešto, pogled. To je gore ovije što smo pokupili bez, znaš. Ali na mene mi stoje u uzvičnici. Da. Pa Ace, pa, a tu li će idemo, ajde. Pa ovde treba se preda jedan. Treba se preda, da, da, kod Ace. Ace li je. To treba se preda, da. Pa sad smo uzeli Bill Book i ono ebe, brate. Fali ni treći. Treći mi fali, da. Ma, znate li što mi piše spisalo mene? Da. No. Gledaj. Find Bill Book, complete. Find Powder Bag, complete. Return to Aced. To je, to je. Ne bi još jedno ima. Fali na Aced, bukvalno. Ne bi to je, braću. Ne znam. Ete ga, ete. Evo ti, you really found the Gnoll Stug. What the Gnoll Stug, to je to. And well, thank you enough. Big reward. When we meet again, you will get a big, big reward. Okay. Što sad ništa? Cheapest, da. Što be ništa? Samo XP, brati. Izadu experience. I save. Finally a friendly face. Vlada 13. Daj kaži magija koja ti vla. Finally a friendly face. When the plague kill came. Kill sun and return door. Magija, sad ću vam kažem koja je. Requires level 13, mi ne možda uzemo taj quest, lalo. Jesmo se. Ajde da predamo borovi. Da, aj borovi. Grants hero 15% chance to partially block physical attacks, absorbing 50% of incoming damage, minimum damage granted by penetration cannot be reduced. Dobro. I drugo. increase threat generated by melee attacks by 20%. Beći ti. Pa oba su dobri, brat. Ali, ajde će se oslanjimo na healove i samo ti threat uzmi. Nel. Ajmo na... Ali ovo je predobro, sa ovaj peri bi možda mogli da uradimo onaj dungeon, zato što blokiram 15% šanse da kompletno blokiram ovaj atak i 50% šanse smanjim damage prijem. Pođem put na mene, za! Jungi seče, Veljan će ne stane, brat. Veljan ima 3 armor, brat, ti imaš 12. Ali već imam 3 threat magije. I talent. Okej, okay, kaži iskreno, možemo li da održimo sa taj thread generation trenutan, možemo li da održimo da te pa, tebe... Mislim kao do sad što smo održavali... Bez dauta tako je velje. Kao do sad što je bilo... Trebalo bi da isle. Okej, okay, onda si uzmi to. Uzmi si i toj blok, stvarno je dobro, vrati. Ja kaču sras. Boar boy. Ti se upišem Boar Boy na Instagram. Ej, sad uzmite kvesti bilo košta. Čekaj se, čivim. Čekaj, moći. Čekaj se. Imam Resurrection. Bring the target back to life at 50%. Overall, burkice. Dobro, ovo je drugo. Sad što je ovo, jel 90 sekundi cooldown ne mogu, brate. Gle što imam krsto. Što? Imbues the target with divine fury, increases attack speed by 20% and spell haste by 30%. E sad. Last 45 seconds. To je odlično. A sve što sad? 20% attack speed 45 sekund. 45 što? Sekund. Super je. Prebast. E sad. Da li da to iskombinujem ja sa Sweeping Blades, a Sweeping Blades mi je pritisnem magiju i onda 12 sekundi isti damage što uradim na jednog, uradim na svi oko njega. Znači cleave. Ili acid, decreaseujem armor od 0.33% puta moja agility. Znači moja agility je 14, 0.33 je podeljeno sa 3, znači 4-5 armor mu oduzem na čoveka, brate. Da, ja mislim to je to kompletan armor. I to je 20 sekundi cooldown. Ja mislim da to je bolje nego ovaj, nego cleave. Cleave, realno, mislim kad tepamo bossevi cleave ti nije značajno. A armor kada oduzemo to će da bude ekstra, ja mislim.
I stacks with other armor decreasing kurci piše. Mislim da je to play. Da. Uzmite quest 13 level kod ovog vama. Ej da, aj. I onda što imamo? Ovam gore. Što beš još? Da, na tamo možda nastavimo. Ti umreš Veljane, odokle si pošao, mora zaobiđeš da praviš ceo krug, vrati. Tu levo sad ide, idi levo. Ve. Kill sa nevo, dobro. Sjetite se kad smo ušli, ja mislim da je sa nevo onoj kad smo ušli u onoj napuštenu kućicu, vrati. Znate li, i onda da, kad ali bije level 117. Mislim da je 17. Da, 17 ja mislim level da je bio, ušli smo i u te pamet jednu magiju. Pa uradio je dosta damage. A ja imam 1100 gold, daj negde da trošim. Muka mi je od Harder Dyer. U novi hub će možda trošiti. Znate li kad dojem u novi hub? Moja novo će se da izdijem. Isprovamo krstovi buff. Ajde, meni mi je... Ajmo na caster i dungeon. Za? Neko evo za? Evo ga ovdje odmah caster u ovoj kuću. A misliš... Ajmo be da odjebemo majku na unija be, ljudi. Bandit camp. Da, aj bandit. A možete se teleportujemo, aj će hodam. Ili teleport. Teleport brže. Ima li nešto novo u shop, ima kuršina. Kupite si potion ako nemate, ja mislim da sam ok. Hoćete wolfa uz putog u tepno. Ajde. Ajde. Ali to je peti level oružija, to isto će bude... Ajde. Pa ako ti ga dropujem. Level 1, ba. Ali imam level 1, to je nevjerovatno loš. Aj krstuši te buffom da vidim. Ajde, ja ću sad tebe da buff. Za. Imaš li. Smanjio sam u 4 armor, da. A zamislio da su jači oružje kofa bi bilo. Brzo da. Samo da su jači oružje, 33, 20. I koliko to traje na mene? 45 sekundi. 45 sekundi? 15 sekunde mi je ovaj downtime. Minor healing imaš, Vlado. Ako ti je dovoljno 3, ja ću uzeti. A meni ovo traje na protivnika 20 sekundi, a 20 sekundi je cooldown, tako da to je super. Nema downtime. Sword i Sword of War. Au, čekajte, svršio sam ljudi. Ne, sad smo spremni za... Za dungeon. Ajde. Treba mi isfarmamo dva swordove do wolfa da furaš u ruke raditi. Ajmo kod castera, možeš dropni za krstu s level 7 oružje. Što ne možeš zato što ti je offhand? Da, jedno mora da bude, meni ja imam weapon, mogu jednu ruku, weapon, X, kurca ova, no je. I onda secondary mora bude taj offhand weapon. Idemo da ovdje. Na castera hoćete ili na banditcam? Na castera prvo. Jer možeš dropne me. Sad je na kastra ću uzim armu isto u fullu. Vlado. A mora ga i ovije rešimo. Sharp sword. E, line Vlado. Ovo je japa Vlado. Uzmi line, Veljan. A to je. Ti će crafter što je. Ajmo sad krsta bar. Zap. Čekaj, ja ovoga ne treba u tada. 23. 21, 22, 23, 41, 36, dobro. Nije loš. Resurrect isto nije bio loš, samo vojne kubi. Ale se bio prešio. Ja sad radim, gledaj što radim, ja radim damage, on mi samo mene šljaka. Koliko je threat važan. Nisam teo da jedem gola na vlada, ali... Mnogo je ovaj... Mnogo bi slabiji bio da ovaj... Ne, ja treta, možda ne bi prvi problem što da ja uzim ovu moju magiju, ali velim kad me buffuje stvarno udaram i onda bude stvarno uškripac, vrat. Brate, taj tvoja magija nebitna ako dnes ne udara, ja ću te healam za ovaj. Da. Ali Vlada da je onda uzeja Thread Generation, onda ne bi mogli da preživi, zato što bi ga brzo izburstavali, recimo. Razumeš? Pa dobro, pa... Imamo pare za respec, ja imam 1200, respec je sad 400, ako se desi nešto... No, ali mi nemamo, brat, ja imam 80 dinara. Okej.
Brate, da ovaj ne umire, reč, samo je. Pa ja zabranjam da frljam ovaj acid. Gledaj, kad napravimo oružje neko novo, bre. Sad možeš ti dropne oružje. Ovo se popije izgleda, miscellaneous. Ne, to ti je secondary, Veljane, uzmi ovaj. Ne znam, da li je za mene to? Da, mana... Čekaj da bi... Mislim da ti je za secondary, jer meni je miscellaneous isto ovaj knife. Što ti piše za type? Što piše za type, pročitam. Inventory is full. Da, stvarno mogu ga nositi. U, onda je bolest, što dava? Ali da onda healing potovi. HP i MP. Pa, daj neki da zberovija potovi. Možda je toliko dobro, to je zapravo HP i MP. Jer tebe ako te tepav, tepav te, brate, znaš. A dobro, manu mi da, to mi je bitno. Ali ti si malo predropovao glozov. Da, to... Da, ali sam dobija drugo ove. Ajmo da jebemo čerke, no nije ljudi. Pazi, ja nisam siguran i dalje da može da ih... I dalje nisam siguran da može ih utepamo, ali ovo je najbliže što će dođemo za sad. Ma, kude, sad će rešimo. Onaj lik što kastuje instagib, to i ne znam samo. Onaj kotl, brate. A da. Ali Kasimir na 6 mjesta i jednom ustavi jedan. Ma... Mora da ga... Klošar mali, brate. Bar se ovija ne su sponovali, to mi je drago. Moraj utep. Idemo na njih, da. Ja možda bacim respect, bret. Ne znam, ne zaboravio sam što mi je bila druga moć. Pur pelt. Pa sam uzeo ovaj debuff. Možda sam imao nešto bolje. Dobro, ovo više nije teško ko što je bilo rani. Nije krsta, ja sad bijem, no. Sad smo jaki, bret. Gledaj sorda da vuš koliki je, vred. Skoro ko moj patak daš. Vred. Uf, kad udari kritikal. Ništa, ovdje smo dosta brzo možemo... Dobro, sad ne može vajpujemo nikako, vred. A gdje ko sam sporka bacimo ovaj, vred? Pa stel. Ali zato? Dobro. A ne mu prelazi toliko blizu Veljane, vred. Mislim da Veljane može iskontrolišao, teško, no ovo je, tako je, jer bih. To je baš taktika za konjanika. Nemamo. Malečkog ja da tepam, a nešto je bilo, ti velikog tenkujte dok ja malečkog izburstam, to je bilo. Da. Ajmo ovaj gore, samo... Sad ja mislim nema šanse da napravi problem. Samo da ga tepam. Da, ali... Osim ako me... Osim ako me ne uništi odmah jedan put. Abe, na kastera ne oduzimam armor, već ima nula, pogled. Piše mu nula. Aba, nema sam... minus 4, to je. To nema u minus da ide. A treba da ima u Warcraft ima to. Čekaj da im novo kad bacim, ali još mi je na CD. Daj novog. Novog ima, gledaj, sve sam uduzeo. Sol. Uzmi Veljane sol. Ja li nemam to je već. Ja mislim da ti još nisi isključao onaj vrat. Da, nisam, zato što... No, nisam, ja to resetuje se mapa i slikamo se. Let's go. U Neoranu idemo, vrat. E, ovdje ponovo mi cut auto je audio, vrat. No smash. Mislim da će me jebe. Dobar sam. Gledaj koliko je dobro ovaj Symbol of Fury. Da, novija ne raj. Kad imam null armor, moja magija ne raj. Dobro, ali realno oni kad imam null armor, dovoljno su skviši svakako. Da, šredujemo ih svakako.
Ovde ja mislim boss odmah, da? Jeste. Ništa, on spavnuje Malečkog, ako, ja ću ga izbušiti koliko toliko, to je jedan od ovih tifovi. Samo da je od... Taman tako će iskuliramo sa tret, neće tepam njega, on neće mene tepa. I save, na, mislim svakako nema... I što save, aj. Onako izgas. Jer ovde je dropova, ali to je do internet bilo vlađen, tako da let's go, vrat. Evo, ovo je na njega. I sad... No daj, a dobro, ja ću farjam površine za sebe, okej. Okay. Hoćeš li da bacaš prvi pot ili... Prljam prvi pot, nema problema. On mi mislim, misuje, već. Da, možda bi ti stigja... A tepam li ja ovog malesku? Tep, ne udaju. A ja zašto ga mislim toliko, već. Svakako, okej, okay, sam vlada. Ti vlada će... Možeš pot, slobodno, 25 košta, već. Tako da ja ću grindam agility da ovaj moj embedding acid bude još jači. Ma, aj ću odjebim ovog sitnog, realno, ako tepa gleda sve ok će... A će stvori još od nogi, onda će se nastakuje, mora ga i utepom. Misliš? Mene, to je... Bez rada. Ništa, ja sledeći ovaj za armor penetration će farim novog maleša. Zapravo, evo ga, već je pola health iz jebi. Če mi skiliš jednom zemlje to, ok. Da, da. A, mnogo je dobro zato što Evet i sad sam vuj, naprimjer, periovao sam mu već nekoliko ataka i ne radi toliko damage, podnošljivo je da se tepa. Ovako nas okay, je ranije one-shotovao. Pa za onog kastera već... Da jedem li pot? Ne, će bacim ja pot, će bacim ja pot, ne treba. Ne vjerujem ni da će se ja treba potom, to je to. Bukler, Vlado, brat. Napalio se plavi, koliko fino. Plavi shield, da. Koliko fino, koliko fino. Ništa, možda probamo samo onoga, ali mislim da će nas očisti. Jedino, Vlado, na koliko ti onaj magiju da interruptuješ magije? Sve ti kažeš, 12 sekunde. Ali on bi trebalo da je skviši, brate, taj čovjek. I health, health, ima 3 punja i health i to je tašno... Ajde će pokušavam, mislim, ono, ajde, ja ću idem svako prvi. U probamo, ako umremo, spunemo se na početak dungeon i to. A i ovdje će ih očistimo, ne mora kora nije da begamo. Ne, ne vidim ko je tu udara, velim. I pomalo, javate. Znaš koliko upaluje krsto. Od što? Bio li si ono, na bio li si kad si bio na vikendicu? Pa puta već. A? Ne, u vikendicu kako si se proveo, vikam ti napio li si? A, to je ekstra. Napio sam. Drago. Kad će pravi gulaš taj drugar tipa on. Da je pozove. Ne znam. Nije prvi ja sam. Znaš koliko bi iz race pije neki gulaš, brate. Iz pički. Iz pički. Jao, Symbol of Fury kad pročitam, jaaa. Postanem simbol suludosti. Da, da, da. Arno si smanjio na mogo vao mig ovog tepova, ne znam. Ali opasno je ovo je za puta 0.33 od agility. Sviđa mi se jako. Veš to je. Da, 13 je isto dosta veliki power spike, vred. Zamisli teko ove ostale magije koliko su bolesti, vred. Aj prvo vije gore da očistimo ceo ovaj dungeon, izgas. I onda, glavni baje. Ovo je zadnji boss, tako? Da, on je posljednji i onda predamo quest. To jest imamo... A, i ovija se beše ne respawnuje ovako ovaj. Da, ali ako restartujemo Warcraft, naravno. Imate li svi potovi i to? Da, da, da. Da, da, da. Ništa, ne li te odmah zamrznaja, Vlado? Ja mislim da ja prvi treba uletiti. I save. Znači, gle. Pa, ne, što smo saveovali. Gle, što je for? Da, ne znam da smo saveovali. Gle, ja odem prvi, on me zamrzne i onda krene da kastuje ono što me bursta. Ja mislim da ja treba odem da faceujem prvi i onda kad krene da kastuje onaj burst, ti da ga zaustaviš, ja da izađem iz led
i da krenemo da se bijemo. Jer ti ako doješ, nema koji da mu zaustavi kastu. Ali usjetim da li radi damage taj led, zato što ja imam 300 health, a ti imaš 160. Ako ti kastuje led, iz led zapravo radi damage. Dobro, ako ga one shot, to je samo će se respawno i će provamo. Će face-ujem prvi. Ajde. Baca, što baca? Mislim, sve ga zaustavi neko ko može. Će ga ovaj, dugo kastu. Ne znam koga udara ovo. Mene tepa, ajde sad. Pa čekam da je znam. Mislim da dugo traje. Okej, okay, podnošljivo, podnošljivo. Sad će izađem ja ljudi. Op, okej, okay, tu su. Pa ja da odmah ga frlji, retro. Trebalo sam se čekam do kraja kasta. Upalio sam se previše. Pa sam da mene zamrzno. U, mislim da će me i cepi, a? Ne? Sad će vi pro. Da, da, da. Da, iscepio sam. 371, ovo je ubija... Vlado, tebe ubijeli. A mene nije one shotovalo, brate, šta? A bega odotle, zašto stojiš u mjestu? Još jedan put će te pogoditi. Lele, veljane. Fireball je toj. Ništa što moramo. Lele, veljane? Pa mogo si da te ne, da te ne kastuje, da si pobegneš sam. A kako sam. Smo umreli? Da, da, ovo smo očekivali, realno. Okej, okay, što je placed, brate? Ali ja mogu samo pretisnem reverse daily u sred komod da ne stanem. Ne može u kombi. Mislim da ne. Upravo sad sam otišao u Riverdale dok mi je ga stavljamo. Dobro, da ne se vrćemo kod njega. Koliko, na koliko ne, on, neću. On fireball ima samo češće? Samo kupimo još jednog mercenari i reši. A će ga utepa. Će ga utepa, utepa. Brat. Pa... Jedino ako ima neki magic shield mercenari. Možda ovo ima cure, možda ispeluje, brate, led. Ali led ne je to što utepuje. Ali led ako sledi tenka, pređe threat na nas i one shotuje. A tebe, Vlado, ne one shotuje fireball? Ne, ne. Pa će ga kupim, da nije problem. Meni mi radi normalno damage, kao je. Će ga kupim, ali mora da shareujem kontrol. Evo share units. Ne radi to ovde. A, vrat. Čekaj, idem u Riverdale. U Riverdale će idem, ajde. Da se oplemenimo. Aj to i soul, pokažite mi kako radi. Samo ga pritisni. Pritisni ga, će se aktivira nešto, neki soul će ti da random. Čekaj, mora da mi bude u inventu. Vi je potav jedan po jedan. Abe, kude mi je? A, helmet mi je na 15. Da, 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 da. Što ti je dalo? Soul identified. Alternative soul of plane firefly. Ok, da im sad idi to... teleport i idi tamo u soul realm, što već. Soul world. E, dobro. I sad pričaš da stoji soula, kaješ mu help. Dobro, ne je važno zapravo. Znači, ovo je crveno ti je offensive soul, ovo je belo ti je plavo ti je defensive. Kude ti je na tebe sad soul taj što se dobija? Ima li ga tu i sa strane da se spavnovaja, tipa? Kao životinjka neka koja predstavlja taj soul. Ja ne vidim do duše. A ti pa treba da odeš do njega i da kažeš activate soul ili examine soul. Ali nešto ga nema, brate. Sve su ti praznjevi soul sanctumi. Ja da stanem njega. Ne, samo se, samo je, ovaj, na pritisak nešto. Ne znam kako ga nema. Zašto ga nema? Kako se zove? Neki firefly. Znači trebalo mi neki, neki pak. Nije, nije, zato što svako će se... Znaš. Aha, ali... Mogu da aktiviram neki soul. Ali kude je? Kude je taj firefly? Treba bude kao neka životinka, nešto što ga predstavlja, razumeš? Ću probavam. Prazno, sve je prazno, vidim. Ću probavam svako. E, i onda možda ga releaseuješ ako ti se ne sviđa. I onda razumiješ, tu li je? Ja ga ne vidim. Ništa, prvo ga egzamenuj realno, pa vidiš što ti dava i onda si ga turi. Ali čim ti je jedini, odmah si ga turi, što te boli kur. Da kupujem li ovog baticu nekog? A mislim da nam treba, ja bih da nastavimo s questovi i da... Dava threat reduction i to. Svako će se vrnemo po njega. Threat reduction, boleš ti ja. Ništa, da, aj će odjebemo. Ajmo. Wolfa da ga našljakamo, pa smo ovde. Ne mora, ne dao više ništa on, brat.
Pa možda na Veljana nešto dropu ili je Bam. A ne, ne može. Mislim da. Ajde, ali ne verujem, sve ofensiv će dropu. Gledaj, zašto planem. Koliko je brzo vrao. A ćeš hoće najmoći, kupujemo li ovi... Ma ja. Ne znam koliko je. Mountovi, ne. Ne bi Mountovi, Mercy ne bi. A, to ne znam. Ne znam koliko je značajan taj gold... Ovaj, i onda bolje da ga ne čačkamo za sad, pošto on nije da nam... Oni su odmah kupovali, još su bili četiri, svi su kupili mrzenje. Ali na meni to je i mržen ruining. Jednog, dva, jednog može. Ne volim da imam poješ. Staff of the Wolf, kako smo znali, ali ima bolji Veljan, još ima critical. Vrat. Tako da uzmite moj prodekis. Ajmo preko most dole, kude je bija... Ovaj, ovde. Desno od onoj što nije dala da lovimo borovi. Aj tam da vidimo što se dešava. Ili da odemo u kućicu kod onog mage-a što ne je skoro pa one shotova. Ali on je 17 level, on će ne racepi. Pa i naš koliko dila tebe? Ovaj još... U dungeon je koji je 12 pa ne racepuje, ovaj 17 će nas uništiti vrati. Da, ali ovaj ima insta gib. Onaj ne... Dobro, moguće da mu ono je samo bija basic attack neki. Zamislite li da mu je basic attack u kakvom bi se? No, me zanima šta mi je bila moć na treći level. A čekaj, ja li treba ovo da... Jebi ga pulovak, aj možda nešto. Juju. Morao sam podabati. Oni me raskova, piše vrat. Ne, ovi je odličan gold, da, 22 gold. Ima experience bitniji. A da li da? Da, zapravo. Pa ovdje. 12 level kude neće da ovdje. Brut. S ovaj acid, kada mu smanjiš armor, on 40 radim ovaj sa auto tako, rad, što je stravično. Da, da, odlično za te. A ti imaš mnogo jak, da, može bolje da mi daš oružije, brad. No cap. A, ne li je to je play? X, ali onda će degeneratujem baš... Možda provamo, ali neću ti diram loot, to je... A ne, možda mu daš, zato... A, da, sad i doće, ne mogu ti da ne daš. Sivo, vajs, ništa ima dole na most, nema šta. Gledimo što je dole. Da li ovo je uopšte, pa da, ne piše... Ne piše kakvo je, da li je ove... One-handed ili two-handed, vjerojatno bi mogo da ga nosiš, ne znam. Sad kad su 60 level, da je reći. Plašim, op, ovo je encampment neki. Ape, da, ape. Da. Koliko sam pogodio? Ono. Griswold. Hey, Wanderer, you be doing a great deal of justice to my family. Perhaps you are an old man with his problems. 31, najjač. Što treba? 31 i 27. Forget about it. Bro. Da li ima nešto se kupi ovde? Ima Magic Laboratory. Evo i ovi je. Čekaj da imamo Ivo što je dobro. Ivo je 41. Leo mi treba. U, ima jače potion je vrat. Okej. Do duše ima li neki treba. Da prodava nešto? Nema brat. Ali veliki encampment je ovaj brat. Ej, šta je ovo? Shield of the Mage, evo ga prodavac, Duncan, Duncan. Imamo kod njega, ali sve je 26 level, brat. Aj, zapravo su itemi opasni. A možda su za 26 level zapravo mediocre itemi, brat. Ništa, ovdje možda slikamo sam. 26 unreachable, brat. Samo da imamo ovdje što dešava. Ima li negde na net, na Hip Workshop, možda te moćiš? Koje sve se može uzeti. Kamen... Mislim da se respekuje. Ovaj kamen 29 level da provamo da tapnemo. Ne. Kamenja, da ni ne probujemo, a? B ima 35 armor, B. Disin će to vas, Staff of the Wolf i dobio sam Emerald. Emerald koristi li se nešto za... Koristi se full. Disin će to vas, Staff of the Wolf. Pa evo, ne... Disin će to. Disenchantuješ item i vrati i dobiješ ovaj rare materials. Zato ovi je beskorisni koji bi trebao disenchantuiti.
Čekaj, a mora li da bude zelen? Verovatno rarity moramo bude bar zelen, da bude jak. Da, ne, mora bude da... zelen. Ajde, probam sad, a ne mogu nisa šta, sve sam prodaje. Can only disenchant items of magic or better quality, a magic quality je zelen. Znao sam. Ima na zemlju ovde ovaj area wild thornberry nešto. I onda ga izeješ i on ti da 70 healthy, onako izhealuje. Tako da, nisam znao da ima taj opcija. Ajde, tepamo gnolo još. E, imaju ovde item, jel to isto 26. Dajmo se. Dobro, ovde više nigde ne može se ne ide. Ajmo u pauci. Zašto sam još full stealth, brate. A ovde imali nešto, nema ništa. To su ni questu, kao web se da zberam. Ajmo tamo gdje smo bili, znači samo pritisnite si desni klik ovde i to je tamo. Mislim da je tu, jeste tu. Nije tepete gnolovi, jebrški. Gnol sergeant. Probavci će imati 14 level. Baby shaker, shake that pumpkin pie. To treba da uradimo kod ovog lika. Kod kog lika? Ovaj što nam je dao quest. Jonathan the Axe. Sanev. Two-handed weapon. Kod ovog? Pa da utepamo ove... Sanev quest. Saneva, da. Ali ja treba cobweb, nisam napraviš. Pa i mi treba. Da, imamo cobweb i mi. Ajde, da probamo Saneva, vrati. Pa ajde. Čekaj, ja prvi dođem da... Buffuj se ako imaš nešto, ti sve pasivno imaš. Ne ti, gdje ti prvi? Ali ovdje nije Sane, ili Sane? A, nije, okej. Ne, on je na krovu ovdje gore. I što, ovdje smo uzeli beš, a? Kobe je bio kod nju. Čekaj, nije na krovu. A, treba da se predak... What? Ne? Nije na krovu, to je fora. A bi ima quest ovdje. Hey guys, you are ugly, he. Requires to have 15. Bili smo betuj. Requires to have 15, a? Uff. A od ovoj dole smo isto, za od ovoj smo cobweb uzeli, pošto vidim ima mount spiderling. Imaš spiderling, koliko da. A ima charge, koliko da ima magiju. Steering glass, robe neki. To je male i crop. Cotton, fine skin, searing glass, robe. Ajmo kod pauz, evo ki gore. Ništa je. Zašto nema pa... Evo neki povuč. Vijeći nekako. Aj, čiji povučemo za to mora gitar. On jedan je dan stigao na custom sam. I ovo su poslednje magije do 25 level, tako li beš? Samo ovija... 15 nasleduje, da, do 25, da. Mislim da se, da dropuju ovija manetski samo, ne? Da, ovi je veliki pali zbog XP-ka, dao XP. Da. I kogod bere, okej će, mislim da vas, jel da? Da. Ništa imamo gore, evo i gore. Kako se ovdje beše u grupice od po 2-2 da može se pulove? Ima tif ovdje 17-16 odreš. Ali aj već idem. Če i tapamo što? Ajde. Mislim, možemo da ju tapamo sigurno, nego preko pređemo prvo pove balima. Ja sam mislija prvo pauci, realno. Već 14 se udari. I mi kad predamo Maru, to jest... Svi će moj... Što pričamo u rebusi, već. Svi ćemo kad predamo za Maru ovaj. To znači to je. Svi ćemo... Staff Gauntlet. R, ne, to mi ne treba, treba mi. Critical. A, pa ja imam to, već. Bukvalno nosim to. Gdje je Sane?
Nije, mora da ima ono i, znaš. Aj pauc, daj tražimo pauc, jebeš. Mislim da nisu ovde, brate. Ovamo gore su. Da, ovde su banditi, ajmo gore kod glavu. Ima banditi, kuća, i tako je te izjavanci. Može li ovaj noć da odjebe? Da, uvek kad pređemo most, uvek se nađemo u noć, brate. Fine skin, to ću da uzmem sigurno, verovatno meni treba, bre. Sad će vikajem, da. E, meni treba fine skin. Lele, vrišti onda, pričaj. Zašto je... Zašto priča? A čekaj, što vi je to, za item i šta? Pa za crafting. Da, ima... Za crafting. Ali ja još nesam save ova, ja mogu ti ga dropujem. Pa, ja mislim, daj. Aj vidim. Uzmi ga od zemlje. Može. Okej. Okay. O, ovo su dva ovije, što dropujem. A što je ti fine skin? Pa za robe. Pa će ga praviš ili? Aha. Blizu li su, što ti treba još? Ruby, okej, će ne. Ja imam emerald, brat. Idemo dalje. Želi smo. Da, pet od deset. Ovi je grindy questovi. Dobro, aj ne su toliko teški, brzo ih tepam ovi. A mora ih tražimo, ne? Evo ih dva ovamo što dropa. I dole još je, da? Eki sam. Sad će hitujemo i mi 14, ali to je ne zapravo vaš više. Ma meni mi je bitno da hitujem 15, zato što će ojačam jer ne mora više lojal jedan helmet donos, nego... E, tako je. Oj, jedan airdrop, ovaj ne smo pokupili već ljudi. Lo. Da, tamo ne. Hoću saneva, brat. Znate li? Evo ga. To ovde, da. Jeste. Ajmo tamo ono da je deseti i ispudio sam. Heavy stuff će se prodati. Ali siv je, ne može se ni disenchantu ovaj heavy stuff. A bi mene kad me misuje v... Ja restartujem mi se prva za... E, ono se restart. To li ste... Onaj na 30 sekunde kad me misuje, restartuje se cooldown. Lele, to je kofer važno, ponesi to. Pa ajde da provamo. Čekaj, prvo Vlada uđe. Ajmo. Da, ali neće to oni dira vodno, mora se pomerimo od ovdje. Sanio li je, jest. Oh my fucking god. 4000 healthy, ovaj jače od sve ikada. Mora gi odlučaš ovi od mene, bre. Aj, oni možda ne se... Izlazite od ovdje. Yeah. Ne moš. Okej, okay, Sanio nije play. Sanio nije play. On će puknem put, ćao. Ćao buras, ćao bata. Da, čak je izdržljivo kad utepamo ovija dvojica, nije strašno. Pa da, ali... oni se ne respawnuju, to je zatvoreno. Aj će idemo tako i samo njih će ih bijemo. I health potion si slobodno žrtvuj da bi njih utepali. A njih će ih utepamo, ja imam ovaj, ko zove, toksin. Da, ali ne možda se ovaj... Mnogo brzo haos nastane, zato što... Ako promijeniv target od mene počne na tebe, Veljan tebe mora ishiloje, a ako jedan heal preskoči na mene, ja sam umreo odmah. Heal potion be, minor healing. Da, ali ima cooldown, ja jedan mogu da bacim u tog fight slog. Pokušavamo maletski da ubijemo, oni su 17 level, valjda. A misliš da ako ju utepamo pa izađemo na healu da vrnemo uđemo... quest na Maru? Ja mislim da je kao dungeon, pa možu vrnemo quest na Maru, ali stajem. Da experience, što da? Pa ne znam, ma nije važno, ne da item nikak. Ali ti ovdje vlava možeš... Da, mnogo questovi je... Experience. Mislio sam level 15 u... Pa ajmo kod Maru onda jebeš. Ali hoću... Ajde, ne može ovako da ju tepamo, brat. Jer... Vlada vika može da je doable. Jedna greška umiremo, brat. Pa dobro.
To je nešto nije ni do grešu. Če pokušamo. Ako neće ovako umrem ponovo, jebi ga. Koliko je cooldown ovo? Ja vidim. Znači idemo prvo ono gleda. Brate, a če bi mogli ja na sebe da bacim ovaj? Dava speed haste za kao spell haste. Da mogu healovi brže da bacim. Ne znam. Ja pomalo bi još osmara. Gde si? Da, da. Da, vispe. Gledaj koliko ga i brže bacim. 30% spell haste. Znači to možeš i sebi, pa pre nego što uđemo foriš isti na sebe, a? To je ovo isto što i na mene, aha da, okej. Okay. Da, samo... Da je attack speed i spell haste. Znači predviđeno izvom je... Možda ti ne bacaš spellovi. Pa bacam, opportunist. Ali... Ne, ti je... si nemav cast time. Pa nemav, da, okej. Okay. Ništa, uđi čekaj, slobodno, čekaj, neće čekaj, agrojemo. Čekaj. Pa ne, neće agrojemo. Aha. Levo 17 i desno 17. Ništa, mislim prvo ovog Leo obrad. Ne znam sad, hoće na tebe da neće čuri. Nema 12. Paci na sebe da brže kastuješ heal. I ja će... Ja ću ga pulim sa haste, može li? Sa acid ja pa haste. Da vidimo koliko brzo će biti. Evo što se dešava. I evo, on puluje se veljeno udara. Tauntoval sam ga i on i dalje ne meni sad udara. Čekaj, jednog samo dobijemo. Nemam heal. Samo da umre ovaj ret. Nemam ni ja heal. Veljeno mi udara. Idemo do kraja, evo ko onako si... Bega. Pa svakako mora čekamo veljeno, ale... Ok, jedan je umreja. Sad ću vidim samo da im da li, prvo kad se resetuje, da li je još mrtav. Ako nije, odjebujemo. Mrtav je još. Aj, sejtuj. Sejtuj. Al tebe, Veljane, će te spavnuje skroz dole, vrat. Pa znam. Onamo kude smo bili 27 mila, ali ti dok dođeš, oni će se respawnuje. Ne, unutra se ne respawnuje, ja mislim, ljudi. Razumete? Pa, ajde će sedimo tu dok ove, da čisto ono, budemo present. No, dobar je ovaj spell haste, brate, da ne sam ga bacio, umreli bi mnogo brže. Okej. Dobro, sad možda i možda ga utepamo. A ne, neće, utepamo ovog tifa. Tifa pa će se vrnemo da resetujemo. Da, to je ako umre neki samo ponovno. Može. Ali ja mislim da, u stvari da, okej. Okay. Neće splitujemo target nakon što tepamo tifa i onda ćemo možda samo na ovog mage-a se fokusiramo i onda mislim da neće ne moramo resetujemo, ali ako smo low će resetujemo. Gde ste vi sad? Unutra. Čekaj će izađem, pritisnem na mene i dođemo. Kako da pritisnem na te? Ne. Ajde. Ako mu tepa nešto poput, ja sam autopetovan. Neće. Gnolovi, ja mislim se puluje tako ako si krenao dozno, ne? Ne, samo ovija, kod mene su se samo ovija pulovali, on je dvojica što smara ispred kuću. Ali ti će uđeš unutra. Nasaneva sad pijet. E, da. Iako si low veljene. I on će te utepa sa auto attack. Uzmi i izađi iz kuću. I onda se vrati unutra kad mu se završi cast time. Zato će ga približim dok blizu ovaj circle da možda ove. Mada on će sedi pozadi, tako da ono. Ništa, kask bacam na ovog. Na ovog maleckog bacim. Da. Ajde. Sad na mene baca, a? Ja mislim da. Chris, uzeo sam... Imam weapon, ljudi, brzo će ga zamenim. Ja izlazim iz kuću i ulazim. Ja restartova se zato što si izašao. Ale, izlazi krsto i ti da se restartuje. Da. Oh my fucking god. Znači, to ne radi. Nađo weapon, ljudi, nađo weapon. Uzeli si da, weapon? Da, uzeli ove. 10 leo, 15 attack speed i 4 attack power. Offhand ili main hand? Main hand. Ali sam umro zato što
sam teo da ga zamenim mid battle, bre. Znači, nema izlaženja iz... Ljudi, stavno, ovo je, gas. Izlazi. Idemo kod Maro da u questu izjavim. Zamisli da smo ga te pali i ovog i pomislili bi li, ok, Sanev, brate, sad će mre. I dođe batica i napumpane pičkice. Ne, busar je dora, da. Desilo bi se to. Ali bi pobegli, mislim, sad. Okej. Čekam reincarnation. Još malo level 15 posle kleta. Na 15-ti možda pokušamo da utepamo onog kastera. U bandit camp. Šta je Searing Blood? Ko je Searing Blood? Quest? Ne, nego... Nešto item za kraftovanje. Ne. Brado, kako se radi ovaj disenchant, you must place a valid item, može li zeleni item? Meni mi piše neće zeleni item. Ovo je Sword of the Wolf. Kako si disenchantoval? Hvala na... Pa turiš ga na taj krug, desni klik i spustiš ga na zemlju na taj krug i onda pritisneš disenchant i on se uništi. Okej, okay, zeleni ne mogu item i onda veljeno. Mogu pa ja zelene od Vuka disenchantova. Upravo sad Sword of the Wolf mi nije dozvolio. Piše mi not valid item to disenchant. Requires armor. Dva copper ora, cotton, pa dobro, ja ću kupim ovaj recept. 25 healthy. Ali taj Searing Blood ne znam što. Pa verovatno negde u questu. Neću ga još kupujem. Ako dropuje negde Searing Blood ću uzem tad. Ništa ljudi. Gde idemo sad? Vrni questi. A, na Maru? Aj. Što gdje zatekla? Čisto ono iz ZS. Fali mi još malo za ovaj red. Za 15 da mogu stavim. Na 15 definitivno možda ovaj. Da ubijemo onog... Kastera, da. Dungeon. Jer će imam 10 glavu i onda će ovaj... Će bude vero malo lakše. A i plus talenat. A i čekaj, mi treba da... Mi treba da damo quest, da new recruit, reporta do Sergeant... Da, u glavni grad. QWERTY. Sergeant QWERTY se zove, vrati, ne verujem. Bukvalno. Capital of Ang. A na gornji sprat, koja je quest level nam treba? 15. Pa da, i tu na 15 će možda se uzmem. Pa ništa, ajmo taj da ga predamo quest. Ovaj, tak tu do Sergeant, i će hit u 15. Pošto je... A gdje je taj grad? Ma ne znam. E pa to je treba nađemo. Kod unije banditi što smo rekli zajebite, ajme. Tamo će nastavimo pore. To je ovdje, možete se ovdje. Da. Tamando tamo će hit u 15. Okej. Okay. Znači možete vrnemo ovdje. Cotton. To je treba. A, cotton je opasan, bret. Evo, uzmi. Uzmi ga ti vene, ne? Ništa tipa ovdje na dole, ima pet isto. Ajde će pratimo pet, čujete, dojte. Brate. Dojte kod mene. A, pa treba ti i iron ore, dva iron ore ti treba. Za ono? Da, treba ti dva iron ore, searing blood, cotton. Ne, to je za tebe. Dojte kod mene, zajedite si item, znam da je cool. Kude si krst? Dole, samo krenite dole. Pratim neki put. 21 level gnolovi, to će bude ekstra. Da, i s šamarovom. I ship, tamo. Mislim da over levelovani, da će mi dao experience. Ču da over, što ne vidimo. Gnol magi 23. A, okej. Da, zašto imaju 18 armora, brad? Zašto 21 level? Mi ovo ne bi trebali da radimo. Mam okej. Okay. Daju 26 gold kad se lutaju, brad. Bukvalno jedan potion, brad. Meni mi nije dala experience. Ja nisam probao. 1-1-7-9-4, sad ću vidjeti.
smo samo, ceo bar treba se pomeri ako su već 21 level. Nije mi dalo, ja mislim, nula. Ništa, ne idemo onda na gnomovi. Nije. Da, ne dao. Ništa, ajmo kod onija 17, evo je gore banditi, 16 i 17. To će iz divlja. U vinogradima. Koton? Koton još jedan. A gore ne ove. Dobro, gore posjeću ovdje. Još rubi mi fali. I to. A ti si kupio ove? Nisam. Ništa, ajmo. Davali bi experience ovi, ne da. Da. Ovi 17 leo. Ko? Ne da experience. Dobro, svakako će ga tepamo jer ovi ostali drugari su mu 16. Ostali drugari. Evo. Bum. Na vas koliko vi treba, treba da prijeti? Malo. Malo mi fala, evo dobro, onda okej. Okay. Baš malo, baš malo. Imam ovde Starving Crow. Gdje ga rupi? Sočio, što je ovo? Da, dropova ru... Izidi gas, okej. Okay. Ništa, stane ovaj crow da vidimo. Kakav demik. Ja da čekaj da turim ja helmet svoj, vrat. Na ovu glavu moju, vrat. Da vidim koji izgleda helmet. Za njih. Gdje mi oti DB? Ajde. Gliga. Šmeker. Koji oplovo klopnjaka, vre. Aj. Let's get it. A što je ovo letiće stvorenje? 18 level, mislim da neće dao ovo XP, vre. Daj da imamo možda dropu nešto interesantno. A gledaj što mu radimo, lovim. 27 gold. Imam minus 4 armor, vre. I dropu ne, ništa. Ne mi je dao XP. E, quest! Farmer Grievous. Opa. Znao sam da je ovo neki hard, malo. Ali mislim da je ovo van naš... O, nije. Fine Grievous. Saša gu ne... Padre Grievous, da. Farmer Grievous. Da, bila treba nađu bolest. Go prsten, čini go, rec. Find a ring Grievous is talking, ima talk to Farmer Grievous. Okej. Okay. To je neki neki bajagu je uzeja ring i to je to. Ili možda su izjeli ovija Starving Crows. A be, talenti imamo na 15. Stani talent da vidim koji ima. Reduce critical damage taking s meće. Daj da ubijemo još jednog level 16, da bi mogli da ubijemo experience da ovije. Increase threat generated. Da, uzem threat talent, da. Da, play. A onda mi daj se, a ja imam već zapravo dobar weapon, viš, to je to. Ništa, ja ubija 16. A ne možeš ti da sekiru svaka. A da, be, kupio sam za prvi. Ajavi. Koliko priča ovaj Farmer Grievous? Ne, ja još pričam. Ne zanima me, brate, ovog u redu. Cotton Robe, Veljan. A? Cotton Robe mi je dropovalo. Gde? Evo ti ga na zemlji. Armor 2, Intellect 3. Pa jedan bolj. Ma, 2 Intellect i 3 Armor. Pogledaj. Koji imaš bolje? A ti imaš mana point, okej, okay, to je te loži, to je. Iskreno, ne znam. E, ja moram ovdje sad negde 15, aj s mene. Evo, uvijek zelen item, uvijek siv. Zapravo, uvijek su 17. Ja ovdje moj možda prsten negde, vrat. Uvijek su 17, aj ovaj je 16, njevaj će biti. A što ja ne mogu od 17 da dobijem što je 3 levela gap? I ne dao XP. Ama, on je 18, znači svakako on neće da. A ovaj je 16, razumiješ, ja još nisam 15, druž. Da, pričam za on je od 18. Uzim si kod. Imaš za item, ću uzim ja kod. Da. Ali ne znam da će mi treba za to. Na mene mi treba za item. A, uzmi. Nisam slušao. Solo elemental damage. Leather, još agility. Oh my god. Lužano, 4 armor, agility 2. Znači. This is all resistances, all healing received. Bolje resistance dobro. A još jednog ili dva da ubijem ja i da vidim što je. A pauci valjda će pominut, brate.
A Vigio bio dole palcu šljakate najveće. A. Mislim sam gore da će... Možda i nije još to. Ne znam da li da, oček idem. Da, okej, okay, tamo će to bio. A hoćete li kod Maru da uzmemo quest od eto? Samo da. Za trenutak da hitujemo ovaj to. Šta su ćeš? Može. Ajmo do Maru. Ako me, ovo mi te, ovo mi je trebalo da sam saveovao ono karaktera. E, ali gdje će se saveujem ja? E, da. Ajmo do Maru, kude je? Mislim da ne li dole. Evo, ovdje ja mislim da. Aj, cepet. Moji talenti su as follows. Aj samo. Increases maximum HP by 7, 15, to ne postoji. Increases chance to hit with standard attack. To je kao da ne misujem, verovatno. To je to. To je okej. Okay. Increases attack power of equipped main hand by 30, to je. 100%. Find the wizard hat in the cavern. Lele, ne početa. Wizard hat of tranquility. Kako da probam da napravim ovaj? Što se menja boja ovoj dete, što mu je, brat? Moj kum. E, dan je napolje, brat. Mislim da će se pretvoriti u noć. Ne, neće ovaj. Pa pun je krug, ili tek sad svanjava. Tek sad svanjava. I kad se smanjuje. Da, okej, okej. Šteta što sad će idemo onamo u Bandit Cave, kude nije relevantno, vred. Da probam nešto. Če idemo tamo? Pa da utepamo onog mage-a da pređemo quest. Da li to će uspemo, ali? Da, mislim, realno taj quest moramo... Uspemo, da imamo novi talent i 15 level. To je sve cool. A sad, što je bolje, chance to hit ili main weapon da mi radi 30% više? Jer ja mislim main weapon će bude više. Main weapon. Kako da napravim item u recept, neće da mi stavi, bre. Pritisneš na recept, ali sve mora bude u main, ja mislim. A pa ti kude si da? Može treba magic lab ili nešto. U kuću sam. Evo ga magic. A, uzeli si krst onaj Arkmar da, da, jes. Treba li ti je? Pa ne, ne, ali nisam saveovao sam, ja mislim. Uzmi. Kako da prebacim u main, znaš? Što da radiš? Kako da prebacim u main? Pa izbaciš sve i pokupiš, ne znam. I ono mi ga automatski stavlja ovamo, kude su mi ovi. Ama, Veljane, treba ti anvil, a ti si ovamo u grad. Ne, treba mi magic lab. Eve ga gore, ali kako su to? Ja se ne sjećam. A gore li ima anvil? Brate, ti Vlado, drogiraš li? Ti imaš recept, jel da? Da. A magic lab, ti u magic lab praviš. Pa stani skroz do njega, ne znam, brate. Da, pritisni što uleti u posao, brate. I sve turi u main, ove. A ne, ne možeš u main zapravo. Ne mogu. A dokle ti Searing Blood? Ali ono mi je precrtano kao. U kom smislu? Šta ti je precrtano? Sivo je, kao... E pa ne znam, brate. Aj, vidi. Reši to. Ja idem do jebe. Pa, uzeo li si Searing Blood? Ne, ali Vlado precrtanje, bre. Ne. Ma ne, nemaš Searing Blood, bre, zajebi. Mora i to da se lutuje, 100%. I noć je. Ajmo da igramo. Realno, ako idemo u Bandit Camp, ja se teleportujem do Riverdale. Daj da ubijemo onog, molim vas, u onaj dungeon. U Riverdale? U Riverdale, u Bandit Camp. Da. Ajde. To nije main quest. Dosta je main. Ti tepamo li onog mage-a gore, što je deveti lana? Castera. Kako hoćete. Ej, korupte 3. Novi boss ima. Kude je? Eve gore, odmah gde. Kude si ti? A, gled, stvarno, da je veda. Pa će ga bijemo.
Da, čiga tepamo, naravno. Baš mi će iskršimo deveti level. Čiga tepamo li kao da je, ne znam, Barack Obama, bre. Kao volim, novi boss ili je bio to isto? Nije bio, sveći se da je prazno bilo, zapitali smo se da, kao, prazno je bio. Šta the fuck. Možda dava searing blood. Da. Wishful thinking. Ali ako da, da će se... Manifestujem. Gledaj, nemoj treba pričati, da baš mi teše povijek. Stout Oak Longbow mi je dropovalo. 70 gold. Raspolažem parama kao... ne znam šta. I Shining Gem. Ovo je gem za mage-a, mrš. Prolet. Dobro, okej, okay. Ništa, ajmo u bandito kampaz. A longbow ću vjerovatno da disenchant... znači, vi ste uspjeli zeleno da disenchantujete. Da. Ne znam zašto nije htjela. Da, piše da mu... brate, vjerovatno za to što je ono dropovano, znaš, of the wolf, razumiješ, kao posebno. Pa ja, i moj item je bio of the wolf. Što je dropovao onaj staff na velja na ovaj... što reče, imam jač. Ja sam taj staff od Vukov staff sam disenchantovao. Vukov staff? Vukov. Da. Vukov spomenik. Ajde, gnev, gnev. Ole, ali ovdjeći su... nešto. I cepili smo ih. Promeni se muzika, vjerojatno kad se promeni muzika, to je dungeon. Dungeon, vrat. Dungeon, dungeon. Evi ga, kad ti... znate li kude je Damjan, ne bi rekao, evo te. U kude? Rusiju, vrat. U Chicago. What the fuck, što je tamo, brad? Praviš neku crku. Koliko dobro, brad. Već dve nedelje je tamo. I što radi u Chicago? A to je s crku otiš, šta? Ili s faks? No, s koji faks nekog čoveka što pozna. Rekao svet u goru. Najče. On koliko je interesantan čovjek, najjači čovjek, brad. I on pozvane, nismo bili pijani kod acu i... javlja se neki čovjek Amerikanac s drugarom i Dušan bi kao fuck you, fuck you. I Damjan upadne u depresiju. Dušan, brad. Lepa pijan, brad. I mi čovjek gleda zbunjeno. Ko je play? Kalo be debil. Aje, tikrst, tikrst. Ja, ajde. Da, ispred. Ne, ja ga buffova jebot. Kog si bi buffova? Krv. Ajde, jebeš ga. Mislim, koga te pa ja nemam uprava? Niko. Mene, mene, mene. Zašto je nekako... mene... za sad. On ti ne dila damage, jel? Pa. Ali kad te zaledi će bude feštica, bro. Problem je što onaj led nema... nema cast time, nego samo se obrne i baci ga. Evo sad mora da odjebimo, da? Aj samo će... Aj samo će odjebimo vladoće healujemo. Umre se. Ali... ako djemo će se respawnujem. Gleda, ovdje će mi iz tebe. Ne, 73 damage mi uradi, vtf. Ne, to ista magija. A ne. Na meni uradi 323. Ovo je undoable, jel da? Ne znam što je, kako se ovo igra. Vlada, da dispelujemo na Vladu led. Jel da? A da li oni cure dispeluje led? Da ne verujem, cure, brat. Ništa, ajmo se svako, nemamo šta radimo. Jebe ga, vrat. Brate, koliko debilno, ne možeš mi level 15 da ubijemo bossa, level 12, nije su ga utepali na level 10. Zato što su povišili. 4 su. I smrzene riješi. 4 su, mi da smo 4, bitno da imaš jednog bruzera koji će istankuje jedan hit dok sam ja zaleđen. Dok se, zapravo dva hita. Dva hita, ovaj... treba try led, znači, ali nema koji da istankuje dva hit. Ja će kupim mercenarija, braće, ajde, boja neko. Pih. Će save, ne? Save. I će provamo da ga utepu. Koga hoćete? Pa, ne znam, toliko se cure, realno, ne mi treba damage, ne mi treba... ne bi teo da delim sa damagera damage. Maybe ne nam treba tank. Može tank be play. Prestanje bi šta magije, ali ne znam, brat. I ovaj
Mage imaš Symbol of Fury, ovaj Raven Crest. Ali daj ovog Taroša, zato što ima Entangle, Frosty Blade, znači slovovi te gluposti. Potpuno, leo, treći. Pa ishrano tanka, vrat. Shield Slam, ja mislim da to ja je. A to li stanuje? To je taunt koji prekida magiju. To je to. Ide, ovaj. Ajde će ja kupim ja, pošto ja i zbiram pare pasivno. A mogu li da mi ga daš u kontrol? Može. 170 health ima samo, jadno. Pa te moja magija. Lele, pa on će ni umre za 2 sekunde, on će ga utepati jednu magiju vrati. Za 2. Dobro, mislim, važno. A leveluje li se on s nas? Leveluje se, naravno. Ajde da utepamo Vuka s njega da vidimo da li će ga izlevelom. Kako izgleda njegov ovaj UI? Pa štit je Shield Slam, ili priča za ove? Ja ne znam, ja ne vidim njegove magije. Aj provajte share. Aj, okej. Okay. Da vidim da li mu ovo koristim. Stani, pusti ga. I je to. On to sam radi, vrat. A? Ili neki ga... Ma prestanite! Niko ništa ne radi, vrat. Okay. To je pitanje moje bilo. Ja sam si ja... Neki se retardirao da je, vrat. Više, daj da mi udara. Evo ga, on udara, vrat. A, sad imamo ability za attack sa njega i retreat. Call your minions back i attack. Svi li imamo to? Ne, samo ti možeš ga kontrolirati. Ne postoji share na ovom. Okay, okay. A možeš i da ga nateraš da bacim. Evo, imam retreat. Na C mi je retreat, na X mi je attack. I onda izaberem koga da udara. Ovo nije ni loše zapravo. Ovi će ga koristim ja. Jebeš. Emerald. Imam jedan, uzmite vi, ja neću. Emerald mi ne treba. Ništa, on me znači pasivno prati, odlično. On sviđa mi se kako ga smiješ. A XP nije dobio, a? Ne vidim ništa za njega, razumeš? Ništa, crn mi je cel. Tako da ne znam ko će kastuje ono noj, brat. Dobro, neka ga ajde, bolje da ga ima. Aj, ovo je drog gore da ga isečemo kad smo već ovde. I mage-a, i onda u dungeon. Ajde, spamujemo sve. A nema ga, drog. Čim se ne pojavljuje, nije se ponovalo, razumeš? Može se spunuje tipa samo u noć određeno sad. A, mislim da, bacio je Shield Slam, sam baca magiju. Lele. A dobro, to ne je loše, samo će čekamo onda baci magiju. Ali treba čekamo i... Evo, gurno. Warcraft 3 AI će čekamo, brate. Gloves of Mana, to ću da provam. Zapravo ja ne moram da zbiram ti elitemi. Koliko imate gold? 240. Ja imam 2000, vrat. What the fuck? Polje neće zbiram. Ajde, neće ga tap movija. Ali on će ga tap. Zbog njega ne znam da li se leveluje on. Ne ve, ja ako idem oko pravo, i ako idem retreat, da, on na C će me prati. Da, možemo i bez njega. Mislim, možemo kao da odjebemo i... Gledaj, recimo, ali on će ga pap... On puluje kloša. Nema veze, će ide s mene. Sad, na C slova me uvijek prati. Da, ali nimi onda jasno kako se on leveluje, vrat. A možeš ti da ga pošalješ prvo, onda primi hitat? Ma mislim da će umre, ima 140 health ljudi, brat. Ti imaš više... Led ne deala damage, brat. Nema veze. Kako led ne deala damage? Ne deala damage, brat. Ne deala. Zato onda primi prvi led. On će primi prvi led. Ti će mu se ostaviš... Slušaj. Pa jebi ga, zapravo. Ako me drugi led mene pogodi, onda ista je situacija. S tim što on može da istankuje jedan atak i da umre dok ništa ovaj... Ništa će brojimo kad kastuje led, koliko puta kastuje, ali na random vjerojatno kastuje led. Ja sam mislio tipa posle 6-7 magije. Sad mi je dobro došao da... resurrect jedan. Slušaj, na prvi led će odem ja, na drugi led... Dobro, ne znam, zapravo nemam. Pa ne može, pušti ga njega na prvi led, pa možda RNG tebe te zaleje drugo. Odlično, nadao bi se. Ništa, idem na X, šaljem ga vjerojatno. Okej, sviđa mi se što je odlučio. Iskulirao ga, vjerujem. Da, dosta ga iskulirao. Što je ovo bilo? Ja sam mu prekinuo ove. Evo, on ga prekina drugi. Ne sjeri? Milo, možda ga chainujemo s njega. Da, sam je bacio magiju i prekinao mu je samo ove. Ja ću ga ovde
kurac, brat, mislim ova. Ishealuj ga i njega. Okay. Tebe te zalavi, to je to. Uredo, duo. Baca ledija, mislim. Ja sam duobal sve dok me mene ne zaledi. Ja se povučem. Ne znam. On će primi jedan hit. Healuj ga. Kao su heal odne. Hop. On ga prekina, koji kralj je, brat. Najveći mogu da dobro, koliko dobro. On ga prekina, brat. Brate, trebali smo podavno mrsene i da kupujemo ovo. Bandit bandana. Leder. To je za tebe. Ide gas, čekaj da vidim. Ja nemam ništa za head zapravo, tako da, abe ja net nosim još, be. Da vidim kako ti izgleda glava. A, ugasio sam head, a, evo ga. Sad je, nije dobro. Koliko je ružno, bre. Ali smo prešli quest, da idemo u Riverdale. Ide Riverdale. Presrećan sam, presrećan, mobovi su napravljeni opasni. Ja će kupim jednog isto, bre. Pa ako? Healer. Thank you for everything you did for us. It's great to know that there are true heroes around when you need them. Here, take this. It's my cock in a jar. Šta? Towns people gathered for him. Svi su se kupili za taj cock in a jar. Ovo je mog prvi. Into the pa nema više questa, jebata, a? Here, take a seat, take a seat. Good to see adventures like you want some hot cider. Kako može cider hot da pije? Dobro. A Hyrule, hoćete li nešto? Pa, ako hoćeš da koristiš ovog Taroša što ima cure, možeš. Ali ne bacamo mi magije na nje, vidjeli ste da to. Da, bož za to je, bret. Ali ima cure, aj. Ne nam treba, ne nam treba. Realno, ako nam zatreba, bož za nekog bossa će ga uzimo. Jer ovaj što... Paneva, brate. Gle, ako delimo companionship sa tri čoveka, će bude onako manje važni. A Vale, brate, je već u mom srcu drag, brad. Zar ne? Čekaj, zar ne, brad. Yes. Gde idemo sad, što će radimo? Ne znam. Sad stvarno. Ništa, to je to, prešli smo, ajde lako. Imamo tri quest, ne, četiri. Kad bi našli ovaj grad kude, a? Tam dozimo. Aj Saneva sad da ga imamo interrupt, nađemo. Brate. Mislite Saneva, koliko ne verujem, ali okej. Okay. Ali Sanev će ga razguzi ovog moba, će ga pogoditi jedan putić. Da. Okay. Kude sam ja pošao? Bravo. I mi po te, brate. Vale, brat. A tete koji je quest dalo? Kude? Imamo neki ring da nađem. A da, to imamo... Dete je dalo neku mađioničara, treba nađemo, ali ne znam dete. Kad smo 16, idemo na Tia Crows. Da nađemo taj ring. Ja sam blizu do 16. I mi smo, verovatno. Ne znam ko ti nisi 16 zapravo, no kev. A na levo 16, što zabija? Korčinelica. Linen, pa linen si ovdje mogu kupiš za 10 dinara, venjena, vrati. Gdje? Ovdje, kod ovog lika, vrati. A nije mi treba linen? Na meni mi zapravo treba... Treba mi iron ore i treba mi... Copper ore mi treba. E pa je... I ovo je od pauci što... I to se... Ashwagandha. Ajmo na Saneva da probamo, ali mislim da će me rasplamsati. Pa možemo, sad lakše će bude za to što i on će smara ovih malečkih mobova, viš što ih gura kao što... kralj koji jeste. Abe, mi ne igramo toliko puno, pola jedan. Okej, okay, izdržimo. Ajmo kod Saneva. Čekaj, stani. Meni mi fali malo XP, daj ovdje da ju ušljokamo, da uzem 16, će imamo više šanse. Ono što ih gura, vrati. Zapravi da kradem gol, da. Heavy stuff. Anef se je učinio bolji čovjek. Više ne kradeš. Ukradi nešto od Saneva. Od Saneva ću ukradim sigurno. Ali mi 9 XP, vrati. Možda uđemo i da se krijemo. Ali ne moj, ovaj moj brat da, dobro, neći. Okay. On tepa vlada da čekaj mi da iskura. On tepa? A da, rek je za ovo, ja zapravi. 9 x 5 i fan. Da.
Možeš i kad targetuješ atak sa saneva, mislim target li ili samo napadne? Sa saneva? Ne saneve, save, ovaj... Valedo, vrat, kako se zabravije, jebote. Gledaj, imam atak. Releases your minion upon the target. The unit will attack until it leaves the visibility radius of your minion. On neka tepa saneva da... Fali mi jedan mob za rošet. Pa ništa, evo, evo je da banditi. Pa i meni 2, 3, 4, aj, jebeš ga, bro. Ja ću pola mi ovdje. Možeš. Trebamo li da ga tamtim? Treba. Radi mi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evo. Meni fali još dosta za to. Sve će vi kaj imaš koliko moga. A, okej, zadobio je verovatno hitno. Moraš to je... Vali ima isti held barovi kao ja cigani, brad. Viš nema man. Ti si izgubi, brad. Eee, će moram još jednog da nađem. Evo ga gore, vidu. Pa neće mogu da ga ishealam, će se spoji s tija health. Hardened leather. Neće. Ovo je dva agility, ja imam isto to, bro. A mislim, činjenica je da ako ga targetuje, jedan put umreo je, vrat. Ako ga ne healam, bro. Pa on je više full heal. Ali on nekako, brate... Hitovali u 16 kroz? Ne, evo od ovog. Ne prima toliko damage sa Vale. Onaj put kad ga udarija fireball, nije mu skinuo to. Možda se prilagođava, brate. 180 healta, ne li ima manje, brate? Ne li si izlevalo? Ima je 169, pa 170, pa 180. I ima sad plus 10 armor, ima je plus 9. Levelo je se. Ako da vidimo ko je level. Nije važno, nije važno. Zato što on na prvi ima magije i onda poslije na trik. Ne, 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 zašto je krenuo? Nije trebao krenuo, verujte mi. Lele, usraše ga gotovo. Umreva. Tepajte ovi malecke, ne velikog ljudi što radite, vrati. Ja ću odmah pošao, nema veze. Koli si bacio pot? Nisam. Dobro, ja mogu ovo da tankujem. Kaže Velja nekad... Misliš da će me... Ukak? Sebi heal-e, laaar. A kako... Mene napadna, brate. Ajde. Ave, sol, sol, krst, uđi, uzmi sol i zavi. Mogu li u secondary da nosim sol? Da. Mislim da će u stealth. U stealth, laaar. A gde je sad Vale? Umreo je, to je to gotovo kraj. Zjebavaš li me? Zjebavamo ga ko jagi. Pa ja sad tugujem, brat. Da ulazi unutra da ove. Možemo li pa da ga kupim? Zamisli ne možemo, stani soul da viš to da. Ne si se bavi za to što mora što pre da ovoj veljene tržiti ovamo čim se stvoriš. Da ne se spawnuje ovaj sljedeći. A, okej, trži veljene, daj. Kako? Ali Vale, brate, ja sam svi, će ima respawn, će bude karakter, će ima, ne znam, tužan sam, brate. Znate li koliko ću saneva sada da ga iskršim, mamu mu jebam? Ali duoboli, jako je duoboli. Ne, ne, sad će biti, sad će biti. Izaći iz kuću, ne znam kude. Dropova je koton sane, ne to je ovaj drugi, okej. Kako da te pretisne, majko? Eve, pretisne na kućicu, pa vidiš ga u kuću kude je iznad Marove kuća, brate. Abe, mene me slama mobove. Aj umri, molim te. Lele, on ima 15 healthy, glej. Povuči ga ti od tifovi, ako imaš mod. Glej, povuči ga. On je bog. On je taj. I mnogo smo uzbudili smo se sa ovog baju i onda Velja nije ni vacio baju. Ajde! Moje žurimo, brad. A udare ovoj krsto, a ja će ga cancelom njega. Da, da. Nemoj jaove, jao! Ja mora da odjebem će me jaove. Će me jaove, uve. Baci si pot, to. Ništa grisamo, rubi, brad.
E sad... Pa daj, brate, ne mogu ja, ubije me. Pa bega dole kroz. Te paje ga. Te paje. Ništa, ponovo. Znači sad čekamo Veljana. Vrate, pa gledaj. Valjda... Ponovo je onoj prvi. Nema veze, nema veze, sad nogi je više doable. Samo mora se pazi... ovaj... Na ove. Pa jebi ga, i... kako da pazimo. E, pojte ga vi sad. Ma kako da ga te... Na cijelpotovi, majače. Nije dobro, ali... Sad je tu on da random shield slamuje da mu interruptuje, još lakše bi bilo. Ali ja mislim da ako se ne respawnuje oba u isto vreme... Dobro, jedan se respawnuje, ok. Veljan je trčio, vrat, šta da ti kažem? Pa čekaj, polako. Što mi se čekaj, sad će se drugi respawnuje? Pa čekaj, pa ne mogu se resurrectati. Neće, evo ga respawnuje, se ovaj prvi. Znači, što radimo? Tepamo prvog, ali Vlado... Moramo nekako da ga ispulimo saneva, kako ćemo to da radimo? Ne može, pa on ima range u celu sobu. Ništa, ja onda idem iza njega, ja idem iza njega onda. I onda će znate da ako te tebe tepa, će frlji na tebe magiju i to je u redu. Ali ako krene na Veljana da frlji onaj instagib... Ti stani onda... u desni gornji, u desno iznad njega, ja će stanem ispod lampu i onda znamo kod kog se okrene, kod njega će baci magiju. Ako dajte mi healing potjeden, će izbacim ovoj healing. Ja imam dva, healing. Velja mi ti daje dva. Ako Velja, ja sam Velja. Stavio sam ti ga ovdje, aj požuri, žuri. Djelković. Ništa, što radimo? Trčim Maleckog. Utepam Malensko. Utepam ga, jel. Okej. Okay. Idi iza njega, ja ću ovdje. To je to. To je to. Veljan. Će čuvam shield slam, neću da bacam uopšte, će čuvam samo Veljana kad ovaj. Ako baca na me, sad, evo. Da, bacio mi je creeper, okej, okay, ništa, ovo je okej. Okay. I ovako ne možno smijava, evo. Sljedeći put kad me udari, mrtav sam. Ovo je neuradljivo. Ljudi, moram healist. Lele, još jedan ti ga fredio. Ne, ovo je ne možemo, momci. Jedino mogu da ga ukrademo, ništa posle neće dade. Ne, možemo. Ej, potion mi se vrće, zapravo da. Ali nemam ga. Malecku. Ali samo što sam bacio. Ovo je dobro. Ja ću odem umbret. I to je to. I stanevi, bonevi. Mi možeš za to? Nemam manu. Sljedeći put nemoj mi healaš. Nema manu. A, uvremeni smo mene, sve ćemo u tebi. Čekaj da je mojeg ubijemo, nema šans. Stealth. Ne mogu stealth kad sam u kombat. Ovo je neuradljivo bukva. Pa, blizu je bilo, ali... Mora da menjažemo potion i... Mora da se pomeri jebeno, brate. Brate, otišao sam jednom, popio sam pot i drugi put sam otišao i boss nije bio ni na 30% health. Jeste, bio je baš na 30%. Ne se zemaj. Ne, bio je na pola health, brate. Bio je pola health, ali jebik. Brate, okej, okay. Ništa, nećemo saneva, okej. Okay. Ipak je on isti, čak je i veći level, a mi smo se malo do malo pretepali sa onog konjenika kotla 12 level, jedva. Bukvalno. Tako da preterujemo, ali smo jaki. Pa dobro, da, ovo je za 17. level quest, ali tačno 17. Grievous was talking of, neki ring da nađem. Da, to je. Stomakova krov. Krovi, ajde. Samo da se resurrectu. E, da odem isto do soul, da vidim koji sam soul dobio. Ure, mirim ovdje je spawnova blizu, vrati. A više nemam pošni, da, čekaj. Ja imam još jedan pot. Triposto critical reduction i triposto healing received. Activate soul. Okay.
Revive Mercenary 35%, 35 mana be. Revive your Mercenary with 50% health i 35% da, channel. Okay, e, vrćem ga. Zašto ovo ne sam vidio, ovo ne sam vidio. Možda da smo imali Saneva. Da, da smo imali Saneva 100%. A dobro, to, to nije Sanev, to je Vale, ljudi. Molim vas. Vale, da, ali for je što on ne bi stigao da castuje, ne bi stigao da ga one-shote. Zato što on ga zaustavi, pa ga ja zaustavim, pa ga tauntujem i onda promeni target. Brate, pričajte što hoćete. Ja verujem u Vale, samo ne. Ma idem ja da uzem Mercenary, ja. Mercenary. Ja idem da napravim item, brate. Ne, ali koliko je mapa zapravo velika, brate. Za Warcraft 3 engine, brate. Copper Ore, ko to nijem. Ankmar Vid, to je od onija Pauci i Searing Blood, ne znam gde je. Ja imam sve osim Searing Blood, koji ne postoje. Izbirate item, ja nemam ništa. Ja ne znam što ću. Ali živ je Vale, brat. Če kupiš i ti moba, Veljane, ili ne? Pa hoćete. Pa ne znam. Ali verovatno je najbolja ideja na svetu, brat. Jer, znaš što je fora, verovatno tako je treba se igra igrica. I onda 12. level bi mogli 12. level da tepamo, 15. level će tepamo 15. Ovo smo li kupimo štora, nije, onda se leveluje s nas mrz. Ovo nije strašno, on ima dovoljno health i armor, okej, okay, znaš. Pa aj zapravo da kupimo, a? Aj još jednog, vlada ne mora, aj. Pa ajde, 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 ću kupim i ja što kurac. Ajde, svi ću kupimo, može, može, razgovor. I tamo će gi levelujemo s nas. Mogu i da dismisujem mercenary kad hoće. Tipa ako dismisujem... Ne, seri, to je ekstra, brate. Nema mi ga sad, brate. Idem do Riverdale. Brate, zašto mi ga nema, će ga kupim pa. To je za krstu bi opasno. Pa, on ima to već. A što tepam mi ga ovdje, brate? Pa tepam zato što ovije pauce dropuje ovaj, za item što mi treba, ti što ga uzede. Neću više nikada te dismisujem, brate. Ankmar Weed. Ne, krsta što je rekao, ovo mi je trebalo da se nije resertovalo, brate. Ali se i ova ja sad nisam... Neću, udaraj brže. Nemoj da levelujete bez mene, molim vas. A, ova pauci. Mislim, pauci te formalecki. Ne dava ništa on. Ne, dava XP on. 13 level pauci dava XP. Pa dava malo, ali dava ipak. Ali aj krenite vi kod Saneva svakako, brate. Ja ga izgubi sad na minimap. A mi smo tu radimo iznad. A, da jest, pravo se. Ja razmišljam da odem da kupim mercenarija pa da idem. Pa ajde požuri, ja hodam već dva put. Pa ja. Ne mogu, ovaj downtime mena, pinje brad. Hoću da igram. Hoću sane da umrete, pa je valeta brad. Ja ću uzem ovog za damage onda. Ovaj mage iskreno ne želim da ga... Ne, nemoj damage, samo ultiraj ti, mi će budemo glavne baje. Jebi ga, ja kupio ovo. Dismisuj ga, brat. Nije kupovanje to, samo ga engageš, uzmeš ga, angažuješ ga, engageš ga. Begaj ga, brat. A možda... Da ga dismisujem i onda samo da kupim još jednog tanka. Dva valea, brat. Ne može. Pa da, ajde. Da, da. Ne može, da, okej. Okay. Dismisuj ga kupi sa cure, o, sa mage-a, mage-a kupi, ima da ni dava attack speed pasiv. Ne može i to i što fa. Znači ćemo... Ama, ali što će ni, Veljan je uzeo za cure, ja sam uzeo za ovog poison. Što znači će ni onaj mage bio da radi mage damage, vrati, šta će ni to? Zašto da ne bi, zašto da ne bi poison? Pa bolje poison nego ovaj, bolje procent od healthy nego pure damage. Oh, okej, okay, okej, okay, upravo si. A što beš ima Vale, ima Shield Slam i još jednu magiju. A kako ja kontrolišem zapravo krsto, vrat? Glej, ideš u Abilities, imaš X i C. C ti je da odjebe od to što radi, a X ti je da ga pošaješ, da tap. Aha. Ostalo nema ništa, brat. I onda kad izaješ iz te meni... Brate, zašto neće da se povuče ovo? Zato što, glej, kad pritisneš C, on, brate, tvoj karakter stane. Ne, ne, slušajte, kada pričam se, ali tvoj karakter stane. Vlado će ti umre... Da, da, tam to vas opušta. Ne,
Čekaj sad, lelelele, sad će bude fešt. Gle koliko je ja. Muka, gle, znate li... Gle koja vojska, vrat. Uf, ne sviđa mi se, ali dobro, aj. Ajde. Ulazimo i pritiskajte C. Gledi tri tu. Moj se zaglavio kod konjevi, gotovo će pule. Ništa, prvo malecki i onda ovaj. Koliko će dugo... Aj prvo ti, Vlado, realno. To, okej. Okay. Vlado, 10 HP ima, okej. Okay. Ajde, shield slamuj ga. Sad mora obraćaš pažnju za ovaj. I za nje. Ajmo, Vale. Vale, tonto je batana moj. Sad ćemo bacim ja ovoj, da smanjimo armu. Ale, ale će umre, Vale, vrat. Neće ti će umre. Čega, će ga pozovem, be, opušten. I ovoj moj healo je bat. Da, sam... Pomaga mi iskreno ovaj. Bandit bandana je dropova ponovno. Vale je mrtvo. Umreo je Vale. Reći krsto, buff. Hvala brat. Ali nije Hibaj. Isto bez Vale tada. Jevi ga, ne mogu. Uzmite Protector's Blade. Protector's Blade. Sword. To je za tebe, bret. Ne znam. Ne, to je za mene. To je za... A, to je za... Armor. A, da, Protector's Blade, upravo. I što daj, Bandit da, Bandana? Da, da. A uzmite, prodajte si, gujem ja pare. Bandit Bandana. Uzeli Gauntlet? Da, da. Ok, daj da predamo quest. I Bandit Bandana. Meni mi je full inventory, vrat. Evo se, evo se. Ajmo kod Maru, a? Čekite, Vale. Gde se predaje ovo? Da, kod Det. Ne, kod Maru. Ne, ne kod Maru, nego namo kod Desu nija. Brate, be, execution, ne execution. Da, da, Joca sekira. Jebe ga ovde dole, Joca sekira, da. Jonathan the X. Pa kaži. Znači, to je fora bila, trebalo je da se igra sve sa mrsenerima. Da. Lele, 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 lele. Što radite? Gledi, gledi naši mrseneri. Bolesni su, vrati, za te paše se suju. Dao mi je Head of the Traitor. To je Strength, AP i AR, Leather Helmet. Odlično, vrati. A i on stane na sred da se hila, pa ajde dođi, dođi, c, c, c. Morao ga spasim, da. Ja moram da prodam nešto. Ništa, ljudi, znate li bukvalno što ostaje? Uj, ti dobiješ za tebe item. Ovo je odlično sad. Čekaj. Ali meni mi je ovaj jači. 15. Armor i AP, a ovo je... Agility 2. Agility. Da. Da li mogu? Ovo bi ti mogo da uzmeš, vrati. Ovo je za krstu sekačina, jel? Your class cannot use this type of item, pa weapon. A X ne mogu da koristim. Head of wisdom ide gas. 4. Ne mogu X da koristim, ja. Izgleda. Mogu dagger i sword. Ja ne mogu problem ovo je, brat. Nek sedi ovde kola i je. Odlično, izdivljamo sad, brat. Realno, fali mi još malka za 17. A vi ste 17 ovde. Čekaj sad, imamo... Za dete quest i Crows. Za dete quest, da nađemo prsten i da pričamo sa Kvertija, brat. Ja, kude si prodao to? Kod ovog be, odmah, aced. La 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 la. To li bi laguje? Ne. Na nekog, ne da ti je vladao na tebe lagu? Ne. Gde mi otite karakter? Tebam ubija tifovi da dobijem 17. Make a quack.
to je to. Can you fart on my balls for good luck? Can you shit on my chest when we fuck? Ne tepa gi više, dosta. Ajmo crows, ljudi. Nisam teo... Da, sama igrica radi, bukvalno, znaš li? Dešava mi se. Ništa, idemo vamo kod crows. Pa vi vidite, ja i Vale... Pozvali si ga Vale, te jesi? Otvorit ćemo pički, da. Ja imam Taroša, a ti Vlado imaš Slevar. Vlado ima najgore. Ja sam posvaljen, moj će bude backstory, ja sam posvaljen sa Vladom na ovom kraju. Moj Slevar je klošan. Ali Valeta svi, Vale je kao Robin, ono koji je malke... Dobar je sa svi, Vale. Ja i Tro smo posvađeni. Gle na krstu glavu. Što još? I ovaj Mage je kao Mediator, ali ne slaže se sa Vladine odluke. Nešto sa Vlado ima problema. Ne? Može li? To je backstory. Čekaj, mi pokušavamo da preživimo. Ne znam kuda ideš. Pokušavam da utepam mobovi, ali ti prolaziš kroz njih kod ti da si tank. Lela, ovaj moj ja će preživim, ali tvoj neće preživim. E, ajde, evo ga i Crows gore. Ali zašto uopšte Crows? Pa piše tako u questu. Fuck up sam Crows. Aj, morao dozgo, pa eto je nije dozgo. Vlada je jedini što to sazna kad se dogodi nekad provara. Aj be Slevare, beg out put, be će skapim. Imate cotton tu. Ivo, varali smo? Nismo, brad. Hardened leather coat. Cotton. Inventory is full. Fine skin, dajte to. To stakuje, o, gde mi je? Evo ga na zemlju, ne li? Poor pelt, da. Ne sam dano, ne be, iron ore, to se prodala ga. Evo ga gore. Imao sam još jedan fine skin, ali ga ne izgleda. Ali čekaj, zašto te pom ovo je? Za quest, ajde. Pa ja ne, da će dropuje ring, to li mislimo? Da. Ali to ma, čemu ne mora da znači, vrate. Kopirovo. Šta ne mora znači? Pa da, je, pa, da su da bi... izjeli i krovi. Pa piše be ljudi. A ja sam to posumnjao samo, nisam znao. Stvarno li piše? Ja sam Farmer pa... Gribus wants you to retrieve a valuable ring from the stomach of a crow. Koliko sam pogodio, vrate. Kopiror. Kopiror. Trajno kopiror. Vale, napadni. Vele, kad dođemo u glavni grad, vrat. U debe, Koperor! Ej, kravo, lif, to ako nećete, ja ću... I prl, ko je dropao prl? Ja. Evo ga, pravim. Dobre, kako idem glatko. Ali nestane mi, nekoga je pokupio, vrat. Ma to je quest item, be, to je odmah da. Ma bre, Koperor je neko pokupio. Ma jete ti ga tu i be, nema ovo. Ne! Ovamo, prvo, ne, dobro, kod tebe. Ovo je da ga nije slučajno Vale pokupio. Ej! Krzo, brano i Koperor. Ko je be Koperor? Nemam be. Jeve ti ga na kod... zimlju. Čekaj, evo će ti pritisnemo. Ma kod krstu je. Nemam Koper krsta... Or, nemam Koper Or, stvarno. A, bukvalno ti si prišao do njega i on je nestao. Ma da. Vlado, ne bi te pojbuvao. Gledaj. Izbaci pur pelt pa, israga na srednji ovo. Zato mi ga ne treba više purje mnogo. Pa nije kod tebe, Vlado. Ama nije kod mene, ne može bude kod mene. Nisam ga pokupio. Ne može. A mislim da je preklopljen. Daj pokup, pritisni kao, gledaj sad, evo je, će ti rešim problem odmah, vrati, jer sam dobar čovjek. Evo. Dobro. Ja rekao će ostane u moj inventoru. Uzeo li si ga? Da. Ok, hvala. Kravo lif ne može. Karvo lif. Kravo lif. Dobro, aj vrnemo puši, kod Ejava. Evo ga ovde. I daj da nađemo taj glavni grad. Ložim se, brate. Imam 2300 gold. Moram nešto da uradim. Možda ima kuro. O, brate, what the fuck.
A ovaj baca cure, moj se tepa, a ovaj tvoj baca cure. On ga hila. Da. Koje te bilane od mercenarija. This healer makes me think of her touch, caressing me and satisfying me. Gle koliko priča ovaj, bre. Da. Priča, brate, ovaj Grivus. Če pređemo pola mape, on će nastavlja da priča. Da, on još ima dijalog kreće, brate. Gdje sad kad ima još ceo paragraf? Aj mi level samo, gubi se. Dobro. Gold i ovaj. Full smo ljudi. Samo kad bi našli ovaj glavni grad. Imamo samo još jedan quest, tako li? God Style i New Recruit. God Style nikad neće nađemo toliko. Da iscepimo ove ptičice za 9 sela, 18 sela. Caverns on Tranquility, to je ne znam gdje ja. A odlučili smo da ovaj da tepamo, da uzimamo mercenaries, a Velja mora voditi računa. Heavy mace, Vladimire. Koristiš ti handle. Heavy mace? Ne, moraš shield. U sekundari. Splash 57, da, two hand, ne koristi. Ovo je ludo, brat. Prodeti. E, ogre! Ovo, ali ne dav XP-a. 26. Gdje? Gore. E, gore, adept makro. A početa tepa ptice sa ovog mog. Ja ću ga povući. Mog. Idemo moj i ja, brate, gore. Ako je to glavni grad, a verovatno nije. Nije, gle količko je. Gledaj gube, brate. Aj kogu jem. Ja ću ga pročitam što kaže adept makro. My lord Pharos, be with you, Shadow. Naysayers would describe those as end of times, but faith will prove it. We will, okay. Faith, however, sucks a clock. Quest za level 700. A, zeleno je, možda je ovoj station kao da se teleportujemo. Safety measures. Kill 10 crows on the farmland grounds. Najjače. Return to adept macro at a refugee camp. Ništa, ajmo prvo refugee camp. Ajmo i imam quest. Žrtva. 12 bandic mi je na mene pisala. John be gone. Hail, traveler. Nemoj njega da bi stani prvo da vidimo. Nemoj da. Aha. Surrounding a nisam od CTO quest, samo sam ga pisala. Requires level 23. Okej. Okay. Te treba. Find and rescue Nerlach Bladeforge. Band of Brothers. Iskreno, ja bih disenchantovao ovije za sad, dismiss, zato što smarava. Koji? Pa smarava ništa ne radi. Daj crows, a ovije ljudi, pa može dismiss, ali ako ih dismissuš mora ih ponovo pokupiš u hub, mora da idemo do Riverdale. Pa da, ali nije kao da će stepom uz bossa, vrata. Pa nekak i da što ti smarava. I meme smarava, ali jebi ga. Da, treba tepamo 10 krova, tepamo bandita glupog. Ne ni bandit, što je već. Evo je kro. Ali ne piše kill 12 bandits at a trade route. Nije crows. Ko je taj quest jebot? Ne znam, ja imam crows. Meni mi piše safety measures je to. Da, safety measures, da. Najjač. Pa ništa će rajmo. Ja ne dobijem ništa sad dok tepamo crows. Ja dobijem. A kako ne razumijem sad, brate? Pa izgleda da je toj kao drugačiji. Ma što ve. Silu mi, brate, samo to. A ne vidim koga tepa, daj molim vas dismisujte, ne mogu ni da tauntujem ni ništa, ne znam kogu dara. Ne mogu dismisujem, postreba da idem u vamo, moj heal-a samo ne smeta. Daj i trola dismisuj, brate. Neću kratiti. Ivo, koga mrzim. Koga mrzim. Backstory je takav, brat. Nema što je, zašto, brat. Znači... To će ga buffa. Tražio mi je jednom, kod maksu... Ne znam, brat. Nešto, brat. Neki backstory. Dobro, na gore gi nema. Gde je moj brat? Ti se vrnemo na staro, brat. Ajmo dole. Tri.
Koji su ti banditi? Ovi imam, aj će gdje, aj će gdje tepamo. Gdje tepamo. E, na meni mi se prešao jedan badit. Htjeli si to pokupio, bro. A to je isti quest, bre. Isti quest, samo što različiti mogu je tepati. A, okej. Da i ovi. A sa što je dalo i različiti sad? Če moraju tepamo oba, bro. Kaj, koliko gilega na te? Rek. Morite svi. Aj, aj, izbaci ga trola, napinja me. Zgubi se saldere, bro. Pa deala damage, bra. Ne deala damage, ja sam damage. Ja sam stvarno posled ja sa AI, bra. Vi mislite glumim, meni mi stvarno butthurt sam. Ništa, evo je gore. Pošto vlaj quest je manje važan. No, vi stvarno tako je dobro, mislim isti. Mnogo smo ih gore povukli, će se restartuje, vre. Okej. I noć padna, zaklaću se. Treba da ga ostavimo, da ga levelujemo za toj mercenari. Dobro, tu imaš pojem. Tu ima pravo, vrat. Čekaj, da li je Krstin Mercenary dobio? To je to, imate 10, a? Da. Krstin Mercenary, koliko ima health? A, ja sam izdobrovao i on je dobio 5 health. Više, max health. Ne, nego kad smo te pali bossa, da li su oni dobili XP za to? Ja ne vidim ništa, gde su ovi banditi, vrat? Jebeni banditi, vrat. Bili su ovde. Chickens. Look at all those chickens. Evo ih dole, evo ih dole. Jako da je nešto hitno, kao ooooo. Imate soul? Soul. Ko će to robiti? Ko nema aktiviran, Vlado ti? Ja nemam. Što to ide u sekundari, da? Če ga aktiviram posle, mrazim se. Sad mi je ostavio nije bossevi koji ne može ubijeti. Ne bih je vamo, pa spajderi, au, au, au. A tepe, ješ. A zbog mobovi bih ih tepali, inače ne bih ih tepali, razumeš? Eto, zato im mrzim mobovi. Ali ljudi, sve da nemam, ja mislim da nije level. Level scale je zajedno sa nas, mi što ga kupimo. Da, da, da. A i mi dobijemo XP više od pauci, vrat. I to je. Kada idemo u pauci onda, vrat? Noć je i pada kiša i nervira me kad je noć. Nervira me i me, pravo. Ali banditi ne da gdje nema, vrat. Ama oni su bili tu, znaš onam na farmu, bukvalno su po dva bandita svugde, vrat. Evo, desu su novi. Ajde, ne može petting. Evo, a nekdo novo. Uf, e, evde prolazimo. Ali krovovi će mi izgledati. Za krovovi, nemoj, nemoj tu. Ovi je barsineri stepa ovo. Mnogo, mnogo, hirujte me ako možete. Zajebi, ja će dismisujem. Ajde, zdravo. Ja mogu ne dismisujem nikad. Neću pek gledaj što pulev sve ljudi, ne mogu. Koperor, eto ti koperor. Op, op, op. Mora i da grmi. A, perla može da se tintra. A, ne mora da se tintra, mogu da ustakujem. Ajč. Što mi na mene treba, dva koperor. Koper i treba mi arkam... Weed. No došli to, ja mogu da kupim nešto interesantno. Gdje, kupili li ste to? Od onoj ženo, ja mislim smo kupili. A da, to ima mijeli klot, da, klas. Da. Ne znam što te ima pauka, glupinsko kukuraz. Ajde da tražim ovu banditi ljudi, mnogo je strašno ovo što radimo. Stani, kude je ovo, evo je ovdje su, ovdje su, ovdje su. U vinogradbe. Vinogradbe. Vinogradbe, da be, vinogradbe. A Sanev li je sudar i pitao bol boss? Uuu, good question, verovatno. Ja mislim da jeste, valjde. Sedam.
Znači bude 8, treba mi još dve grupice od po 2. Evo jedna grupica i druga ne postoji. Za drugu zapravo dok se vrćemo imao nije kod prstena, ne. Ma 3000 gold na Grindavra, muka. Ja imam 1000. Ovde mora da ga ima. Ovde gore be kod ovog, znaš ono gore što je smarao. Gde? Ah, da. Ok. I što je drugi quest? Nije nam dozvolio, ali jest. Ja nemam samo to. Ama dva questa, jedan kod onog maleckog orka i drugi safety measures na ulaz, vrat. O, onda što be, jedan je 23 level treba, a drugi kod orka, što beš? To li ti je pređeno sad? Da, pređeno mi. Ajde, idemo da vidimo. Find and rescue Nerlach Bladeford. Ej, da. Imamo be Hearthstone sad za ovaj kamp izgleda. Seri? Imamo li? Ej! Gde je ovo be? Lol. Ne znam gde smo se spavljali. Evi onaj grad be. Ovde, da, evo ga da se preda quest ovde. What the fuck? Nisam to hteo da se desi. Magra sent you. Može ima bolest item ovde. Ide gas. Odlično. Daj pređi quest. Request of 21. New recruit smo prešli. Ovo je request 21, a? Da. Da istražujte i pričajte, se podelimo i onda ove. Ajde. Lutenant ima ovde, ali ništa on ne radi. Ok, grad, vtf, vrati. Ma kako smo ovde završili? Ne zna ni kako smo dobili Hartson za ovaj, za ovaj ne sme. Ja samo bi do novu lokaciju rekao, mora da je onaj kamp. Opa, evo ga, 500, da. Tu je level 704. Ušao sam u Migras Slums, brat. Ovdje će me silovati. Ali ima i ove alleyways kao. Gled ceo full-fledged grada, vrati. Da, mi još ne treba da budemo ovde. Op, šta je ovo? Assassin training. Requires level 25. Da, Crusader. Berserker training. Koliko je dobro, bar training. A ovo su ni kao... sub klase, vrati. Da. Izgleda. Lele, i kiša pada i ovaj grad imam 4 fokusa, vrati. Vrlo, ne 4, ali smanjio se fokusa. Koliko je ovo dobro, koliko nisam očekivao ovo, vrati. I naravno da su skupive, ne znam ni kud te sam. Da, ogroman hub zapravo. Ovaj... fora je što... mi, pošto nismo trebali da budemo ovde uopšte, ne možemo prihvatiti questovi zato što su velike levele. Nema već. Park district. Ali kako da se mi sad vrnemo do desni kliknu mapu i onda će petujemo kroz mobovi 60 level, red. Nećemo. Viš da 21. i 23. treba ovde. Ima li neki shop tamo u krstu kude god da se uši? Nema. Ali ovde boatsman ima i on kaže ovako. Bugger off, ja pest! Ništa ne kaže. Noble district, ljudi. Sada sam kod... evo ga Bonesmith. Kod Kael'thas. Ima item iluzi. Lele. Citizen. Blacksmith Revenge Sword. Idem. Sword. 2000 gold, ali require level 23, vrati. Lele, gle što je sword za krstu, vrati. Može, momci, Tiff to radi. Polesta. 2000 gold. Fortan vika 3 tačke. Ok, Fortan pokušava nešto. Shady guy. Honest damage. Ja ću kupim ovaj X, bolj me kurac. Ima tu dolaz. Ma zašto je mrak ovoliko mnogo menežira? I ovaj Noble District, šta je ovo, cleric training. Evo ti cleric training. Gde?
kod mene. Znači imaš, imaš četiri vrste, ne ovo je magician. Klerk da budeš... Gdje si ja pingu pa? Da budeš monk i da budeš bishop. Ali weapon type za monka ti je rune. I miscellaneous item ti je relic. A staff i book su ti za klerik. Da budeš bishop zapravo. Bishop. Blessed with Brothers, Light and Darkness, Bishop, strive for what they call the greater good in the name of Chantry. Superior healing class, weak defense and victory in raid. Nothing to see here, citizen. Ima li za mene nešto tamo ili ok? Ne, za tebe nema, ali nisam vidio... A Monk se pretvara u tank damage hybrid mele. Da nam to treba. Koliko ludo vrati. Evo ga, Vlado, za tebe. Malfi ovaj te uči, maleca ko ne ide. A ti što imaš kad Miridon. Ja imam Assassin išudno. E pa to je taj za tebe. 25. level i requires the gaia retaliation party 1 pređen. Ovaj prvi ti je za shield, ovaj drugi ti je za trophy i shield, mislim. Ovaj drugi je... Average defense. Evo ga vlada. Exceptional defense, moj crusader. Nešto... Ko paladin možeš ću. Okay. Uz your daddy, molim te, vrmeni se vremen, vrat. Koliki grad, vrat. Baš mi se sviđa, ne znam. A mene zanima trade district, tu da se krade malo, ako me razumem. E, dođi vam gore, Krs, da Le. Kupiš mač, 2000 košta. Ali, nemam level, čak level nemam. Pa dobro će, kupi ga jedan. Nađe do tebe bolji, vrat, nemoj to ono trošiti. Da, neću. Ako dok ste pokušali... Ali konjevi su play, primetirali ste sad. Mora kupimo mounti. Ima rivers deal. 300 gold košta. Ima ovde flash. Ali ono gle kude je bilo, samo smo trebali levo da skrenemo, vred. Gle kude je bilo, vred. A mi se pravimo kao 60 level će bude mobovi. Ništa, ovde ima jedan quest, ali treba nam 20, a to je uskoro. Ja sam 18. Vlada 19. sigurno. Tu se tepa to i zašto? Ja, pa fali mi malo XP za 19, čisto onaj da se dok čekam. Uvijek si tako radio, solo experience da nafarmiš. Da ne stojamo u mjestu. Evo ga neki, ovaj, da. Kako se zove ovoj? Ko je? Blacksmith's Revenge. Da, da. Pa da, ako na nešto trošim pare, to je vjerojatno ovoj. Dva agility do duše, to nije mnogo, ali attack power je mnogo. Što? Ti će ovo sviš. Lord commands. Imamo da se bijemo ovde arenu. Join red team, join blue team. Start battle. PvP officer se zove lik. I can taste their fear. Evo. Bo. Na 25. tek, brate, ja sam zaboravio. Okej, okay, polako ga. 25. će dobijemo i ovoj... i specializaciju i... Polako ga... Da, mnogo dobro. Ali trebamo part 1 da završimo od ovoj. Ne znam što znaš. Evo ti. Hardened leather coat. Plus 4 armor, plus 2 agility. Ako i treba. Mislim da... Kako reče? Plus 4 armor, plus 2 agility. Imam to, i to bukvalno nas. Imamo backpack, to isto. Ko tom? Dobro, to je to. Ajde da vrnemo onaj quest. Safety measures. Safety measures, ajde. Marko, gde to je sad beše? A ne, očistili ga cijelo, pregradali ste cijelo grad. Ogrem je ovde. Dobro, mogu da prošetam kroz njih. Ajde, ja ću ti tankujem i ti prođi smo ovo. Ok, ovo je front line neki nešto. A ne mogu ga prekinem cast, samo povučim ovo na vam. Zato što će ga zgazio. My story begins. Ja ga zgazio. Zgažao ga. Najče. A ok, ovdje nam treba 20 level i 22 level ima dva quest. To sam sad i do sad video.
Tako da je to da izgrinimo opale na stajanje. Ja mislim da Ikar se će dobije... Čekaj, ne tepote bez mene, stanite. Pa neće tepone predavljati. Kad igrate RPG, zašto ne istražujete do kraja sebe? Pa istražen je grad, red. Pa nije. Bio li si u slums? Ima ulica u koju nisam još zaišao. U Boatsman, bret. Koliko te boliko. Boatsman, ti pričam za vamo kod tebe u gradu. Znam, bio sam kod Boatsmana, da, da. Je li je malo da se priča s njega nešto, ne? Find the wizard hat in the caverns of tranquility. I find the rescue... Eto je refugee camp. Znači treba kod izbjeglice da idemo da nađemo brata i treba da nađemo šešir za mađioničar. Dobro. Bard zvuči opasno kao klasa. Čekaj sekundu, brat. Zašto je ovo ovde? Volio je predgrađe od grada ili je... Ovo je refugee camp 100%, čim im ovo je drveće. Samo što nisam provalio da ovde šeta 23 level gnolovi, brat. Imao od questa više što imamo sad. Povuči ga Veljane, usserao ga gnolovi. Pa to zbog tebe ga usserao. Kako zbog mene kad ove... Zato što si ti pulovan pošete hila dolar čo. Ne, ne možemo gnolovi da tepamo, da? Ne. Abe, on je bere boss. Abe, to je ovaj, to je boss. Vlado. Ajde, imamo što će desi. Daj, povučite ga, mene me je rutovao, poprilično. Povučite ga ovije iz grada se napale. Bege. Dosta sam ne stao. Bege. Ne može li ga povučiš? Disenchantuj ga, nešto mu radi, će umre. Mogu da povučim, ali on iža peto je boss. To. E, ga se spanujem u grad. Inače je ovije... Pa imaš hardstone sve. Da. A da, ostavim. Gle, on peto je na ovamo, brat. Ne be, on ide natam na... Aj, beg u kamp. The unit is patrolling the area. Možda će ni pomogne u gardove. Pa ja sam to mislio. Ali njih boli kurac poprilično, red. Daj bego vamo skroz iza u kamp. Kako da begam kad sam zaklopen? Zaklopen. Povuči. Gleba bio kuliraju, vrate. Reku, gdje to djeva u sredi? On je legendary... Abo, gdje se prolazi, okej. Dream film od question, God style i band of brat. Ma kako je po... E, evo ga! Nero Blared Forge, brate, može se pričati s njega, evo ga lega da zemlja. Pa čekaj kako... Sad će dojim. Kako je ponovo noć, do sad je bila noć, žalio sam se brate i ponovo je noć, brate. Ja volim. Ja ako ne idem na ovog, znate li što se desi? Ču umrem ponovo. Ali ne bi trebalo da ga ima, brate. Ma ti si u stealth 2, boli te kurac. Pa da li? No voli se predava quest. On ve prati ljudi! Ne, peto je. Pa zašto? Jer je, ide u zigzag najjače, ko je se vatio. Ja mislim da ono ovde će prođe, brate. On će prođe ovde, 100%. Na gore se će i da on patrolira, pravi krug oko ovaj kamp što se zatvorila i vijek lošari. Dođe kod nas u voli. Safety measure sam prešao, ljudi. Idem kod vas. Aj, požuri. Ja će počnem ovije. Naravno će počneš, brate, aj. Pa ti si tu na 2 sekunde. Da, jes. A zigzag ako me i cepi ovde. Ne sme. Koliko voli da priča ovijem ljudi. Samo mi daj zatak, brad. Dobar dan, druž. Ja ne mogu da ga pitam. Next to the lumber, you see the body of an orc lying in a pool trying to look. There is no doubt that is Nerla. Nerla. Ništa, što okay. Treba mi da... A, okej, okay, to je to. Report back. Nerva crkna. Brži quest nije mi. Evo ga, točno na vremenu smo izvršili. Vi ste 19. Tok.
he is dead. Milda, why? Please, leave me to grieve. Okay. A XP će ne dalje žaliti za njega, daj. Imam još priča, koliko me ne zanima što je mre. Realno, kad bi se uvukli u priču, bilo bi ovdje... Sve? Bilo bi još gore. Aj, 20 je hito. Ne mi se spije, tako da ja... 20 i iće se čuvamo u grad. Dobro, a čekaj, stani. Mi treba, još dete nam je ostalo. Čekaj, Nelmin sa 19 možda zberemo, ili je 23. kod ovog ovdje klošara u ovaj kamp. Ima neki tole questovi, sjećate li se za koji level su bili, tipa za 17? Nisu, bili su za 26. ja mislim. Zato što tu su itemi bili za 26. Da, tu. Da, slušajte me, 20. kad hitujemo imamo questovi u grad. Ja sam vidio jednog među onoga. Ima jedan, da. Ovo je multishot, neke... Mora da ovija dropuje v ovaj Searing Blood. Ako ne dropuje. Ja, koji su bili onija gnom, ovija, golem, onija be, stone golem. Ogre. Ne ogre, stone golem je onija dole. Ovde. Sjedite li si? Ne, iskreno. Ovija ne da, više. Znate što možda uradimo? Možda prizovemo ovija naši... naši klošari i da utepamo ovog bossa što patrolira. Aj, bossa što patrolira. Ne dava XP, daj prvo vijegnolo, evo 20 i 21. A saneva da ga zveknemo još jedno. Ne znam. Možeš i Vlad? Pa daleko ste, nisam znao da ste srta. Ja pingova ovija 20 i 21. Dođi da dignemo 20 i da možeš pokupimo quest. Evo ga, boss. Umre sam? Healuje. Nemam da ga ovaj... Umre vrza, ja ne mogu zajemo dobro. Countem, bret. Ne možemo, da, nema šans. Zašto ne možem? 23. Ja mislim ga džave tepom. Pa 23. ve. Dobro, ali što će ni da? Ima li quest za njega? Itemi. Dobra, ako može jednome go tepnu ću tepnu. S5 armor i jevam gusta, leeel. Dade mi item. I to je mnogo dobar, ljudi. Offhand weapon, 23. level. A šta? Ukrasim u item. Shining Wakazashi. Ishiluj svog čovjeka. To. Koliko ste upravo bili, brat. Dao mi je najbolji offhand ikada. 23. level. A spoli je level 1. Moj trenutno je dagger level 1, samo dao attack speed. Vlado, potion slovo. Ne, verujem je ovaj 1. Uuu, ali two handed, ovaj prvo damo jedin. U, koliko ima splash damage. A da probaš ti krzo sa two handed da igraš u rejs? Ne mogu, ne dozvoljam. I nema šanse, to nije pametno. Ja mogu s two handed, ali onda treba dropujem shield. Mislim, pazi. Shield mi dava... Pokupi ga ti, ne ga prodavaju. Ali ja kad ga saveujem će mora ja da ga... Pa dobro, svako nikodom drugi ne mora. Uzmi ga, ja ne mogu da koristim. I neću. Plus i specijalizacija mi ne dozvoljavaju da koristim two hand ovamo kad uzem assassin specijalizaciju.
Ovio ne dava XP, brate, ajmo na cross, ajmo na cross. 23. ne dava. Ali mi ako pređemo misiju, mi će ovaj... Je, dava be. Evo ga. To je to, taj je rad. Bacam u peru. I stana mi na item, leleći se utepam u krsto, brate. Ne, uzijesam ga. Ubiću se. Pa što je, uzmi ga. Pa ne mogu uzeti je, brate. Evo ti drugi ovaj. Ovaj, ne sam se ovaj, uzmi bilo koji. Pa ne mogu, oba piše da su uzeti. Pa kako god, zato što se nas tako vale, okej. Ubiću se. A to li treba za item, koliko ti još treba? Da, jedan mi treba. Lele, brate. Će dropov gnola viovije. A ima gi 23, ajmo ovamo. Ovamo su kude... Evo je 21, odmah možda ga pula. Evo je 21. 21 ne dropuje u VS multishot, nismo ih to pale. Koper ovo reti. Treba li? Ne, imam koper. Možda da uzmem. Ja ću uzmem to. Nisam te ovlao, nisam znao će se nas tako... Ne, znao se. Malo XP da, brad. Jeve gore još jedan. Daj be 23. Ovio. Epa, ajde. Ma ne znam da li 23 dava, to je 3 levela više od nas. Pa upravo ovog što smo ga tepale, on je dropovao i davalo XP. A, da, to sam bukvalno rekao sam čak. Ali imam mnogo dobar ovaj weapon, samo da se izgrinde to taj level. Pa je samo da ne pretisneš ako drop. Neću. Neću više to da radim. Bye bye play! Što li dropuje onda ove... Baš mi zanio. Searing blood. Gdje je searing blood? Pa, to si i ja pitan. Znate li što je searing blood, be ljudi? Pogledajte gore, kod gold. Kod? Ne, to je mana crystal, okej. Ima i dungeon points, brad. Blackfire deep. Aj evo gignol, imam mnoho sporo ide ovaj level ovaj. Najbolje quest. Zovite mercenari. Mora se vrnemo, da ga pozvali. Mnoho sporo, stvarno. Fine skin to, lepoto. Gdje idemo sada? Evo i ovdje i gore na ovoj livadić. Abe, a ovi quest za koje level? 23. ovaj boss bio. A i ovdje da mi tepamo čisto ono. On mi je dao najviše XP-a. Ma mnogo malo, zašto je ovako malo, be brad? Možda zato što su veći level, pa kao... Ajde da vidim. Crows dava više od ovije, sad sam proverio. Ovo mi ništa ne dade. Da. Zajebi me. Crows i tepajte. Zajebi me, bukvalno ajmo Crows. Uvijek će da. Ovo je daje super, ovo je super daje. Daj Crows. Pa ima talent na 20, lol.
O, izvadi je. Increase attack speed, movement speed. Thread bonus from here. Evo, čak i tifovi su dobri ideje, vero. E, tifovi, je. Aj, Vlado. Gde si? Dole, samo dole. Zovem na 20 i ja ću si pa kaj zadođem u sve. Veš? Silk gloves. Ujebate. Super ti je. Evo ga i dole. When? Ja, meni mi još pola treba. Ma vi ste te pali dok sam istraživa, ja je 100%. A i ovako na koje sam bija u ovoj, zato što sam novog karaktera provija. Doš mi treba. I sad sam mora hitepom ako velja novi. Pa ja ću hitepom s tebe. Uuu, najče, hvala ti. Od 26. ne dobijamo. Ima da je neke stepenice, ajde vidimo što je ovdje. A ograd je okej, hvala. Ne može ovdje, vrlo. Da li ima? Da ima. Nema potreba ovdje, nije predviđeno. E, ima dungeon ovdje, lol. Voziš. Ajmo gore u crows, crows. Kude je ovaj field? Onaj. Evo ga ovdje. Ajmo tu. Ali će me petu od dos da jebem ga. Fuck him in the mouth. Gle, koliko ovo je najgore što mora da se prolazi pored ovoj. Daj mountovi da kupimo ovo. Da. Play. Koji play izraz? Idemo kod cigan. Da, health potovi su nam sad beskorist. Može ga prava, osim za bossa kad ovaj. Može ga za čovom ovo. Ima jači health pot. Nisu beskoristni. 250, ja nemam toliko health. On me puni do kraja. Kako malo dao, brad. Beš ovdje ima bi ove. Što se šavalo? Nisi da... A, će pulo... Pulojem, pulojem dve. A dođite ovdje da se ne resetuje, to je novo daleko za ovi od ovdje. Okej. Restartovaš se. Dao, dao ovdje, dao, dobro. Zapravo. Pa mislim da treba tepamo naš level, a ne manji vrat. Nije bi dobro da... Prvo zapravo za krstu je ovo, okej. Super. Jagi ili je tifo višta. Ok, već dao 16. Sjeći vi imao? Ok. Da, malo. Gde sad? Daj pa ovog bossa što patrolira da ga tepa onda XP. Dava XP? Ne znam. Ne da. Ne da? Ništa je mogu ignorati. Let the hunt begin. I can taste their
Pa smo kod anomali, lele. Ovo mi ne da, bukvalno. Maleckog, a velikog iskulira. Okay. Ima dva malecka gore. Cotton robe. Što dava robe? Ne znam, ali od kog? A, u mene, evo ti. Tri intelektara. A mislim da imaš jači, ne? Ja mislim. Imaš jači, da. Ajde, oh my god, koliko ovo sporo, bro. Koliko ti je fan? To još 4-5 mova, 10. Prvo ne 10. Emerald. Emerald. Uzmite. Ne mi treba, ne se stakuje, ja imam dva komada u sebe, a ne treba ja za... Ja nemam jedan, a će ga uzem. A pa imam mostade. Hoćete li da vidimo, pošto su za 20 ili ovo? Hoću, ajde. Pezant. Ne možete proći, dobro, šta? Roadblock. Evo gde dole. Ovde su pauci. Ićemo se upavati. Jebi. Još malo mi fali. No malo. Ovi ovdje gore ima novi gore. Oni još su te pali onog retarda. Purk pelt frid. Eć. Da ste braćo. Ima talent na 20, znaš. Da. Jan Krisa, znaš. Zašto zapravo... Nice. Moon speed, all resistance i mana points by 15. A mana points nikako. All resistance. Ja moon speed mora vas da ve pratim svakako. All resistance. Da. Ali oni mene kad udaraju, udarili su mi umre, ja sam realno. Pa ali to će ublaži to je brate, pa što ću uzmeš movement speed koji će ti kura brate, beskorisno. Aj Hearthstone ugrad. U grad da uzmemo onaj questa. Evo ga quest. Confront the follower of Astrina in the sewers. To nam je quest. Uzijem konja ja. To je sigurno. Ničko. Koliko košta konj beše? 300? 300. Ko si umre, ali? Tepali su me gnovčine, vrat. Dobro, nema ves. Ja dobijam li taj quest? Ne dobijam, neč. Koliko je dobro. Koliko je dobro. Pa sad skonja je lagarnica. Upgrade personal stash ljudi. A 10.000 i 500.000 i 50.000.
10.000 nije mnogo kad imaš pickpocket. Pa možda i nije. O, imam ja ovdje šta da pravim iz ljami. Fine Skin 3, znao sam. Cotton 2 i Demon Heart. Fine Skin 2 imam. Cotton nemam, će nalazim. U Deckfest, ovo je ovdje. I tu mi je i follow. Requires level 21, pa kod ste mi uzeli quest? Debe Leo. Odmah Leo, furi Leo. No, pa je Leo. Kako da ovdje? Klošar. A kude su sewers? Pa dobro, sewer, ovo mož, pređemo ovaj quest u grad ovdje. Ja idem brat. Ajde će idemo pa će... U mantoju, lizard i to tako neće. Ja, kude su mantoju? Da ja kupim to sranje. Odmah, odmah tu i dole, jebem li ga. Evo kod ovog stockmana, pogledaj kod mene, vidi. Vlad, ja kude su. I see. Ok, koliko vidi, cijel grad očišćen ekstra. A treba li da, da kupim samo train charger? Da. Konja ne treba posebno kupovati za to je. No, no. Ne mora. What? Error message missing, brat. Explore this can be dropped from your image and learn more. A kako se preziva konju uopšte? Imaš ga dole u bar, ovaj, dole desno. Aha, je. Znači on ne mora mi sedi u ovoj sranju imotar. Neć. Ne mora, ne mora. A moli ga prodam onda. No, gdje nešto se kupuje. Da niko gdje si ti. Tu i znam. Ali to je offhand, to je, ne znam što je, ali ne... Zapravo... Type totem, type school, ne znam što se radi s toj. Sigurno nije za tvoju klasu. Nije. Totem. A tipa šta je type school? Što je type relic? Što je type trophy, bro? Ne znam na koje. Ali ima dva agility tipa urna da... Attack speed i agility, možda i dobro. Ali ne znam da li radi to. I ovdje je mount, viš što ima dobro i ja... Ali na 23 lele, brat. Vika bi Gaia's Retaliation boles, brat. Ekstra. Nisam ne video da mi si u... Vadi jest, če je pomo. Da. I can taste their fear. A što je ovdje ljudi, bili li ste ovdje? Ne znam gdje si. We are prepared help, Gaspod defend against the undead can be only used if nobody in the group is talking. Ne znam šta je to. Strame da ga startujem i ako se startuje nešto i onda ali eksplodiram. Ali gdje je pingvi ponovo? Ja sam ovdje. Nemoj to da radiš. Oh, ne znam što je to. Povratno da ga pipnemo samo da vidimo što se dešava. Ne pipaj. Če ga pipnem? Ja bi pipnuo je, da sam ti. Kaj graš, kaj sender, prošli se ovdje, gdje je bilo. Povratno pređemo ovdje i onda kao koliko možda tepamo nešto. A, dolazi. Pa vjerovatno. Mislim, ne vjerovatno, nego i jest. I onda wave-ovi tapamo, a? Da. Aaaa! Samo što me rascepuje, brate. 24 su level, nemoguće. 1500 health-a imam. Bejete odatak.
Drago mi je što si kliknuo. Lele, Sergeant nije umre, ali dobro, živ je zapravo. Sve će dođe još ljivi. Dobro, ovo se reseta. Da, pa zanimalo me što je ovaj gornji deo grad, pošto vidim to je da ima ovaj kula. A vi ima kula ova ovde. A ako ne startujete misiju, možda to je za major ovo što tražim. Viš što da govoriš ima ovaj kula. Ne verujem. Ja ću vam tamo da mi želiš. Ali vratno će mi ne. A ti imaš stealth. Imam, da. You must sit, ne, before venturing forth. Ništa, ne mi da. Ali ima još deo od grada ovde, što nismo istražili. Uuu, gledajte Lord. Lord Andrazar. Dave, da. 20.000 health i 45 armor. Oh my god. Može da vam da dostignemo to lagano. Abe, dungeon reset je ovde, abe, vidiš. Click to reset the dungeon, all players have to leave the dungeon first. You can only reset the dungeon if at least... Pa ovo je, da, okej, glavni dungeon. Veliki. Dobro. Okej. Moramo vidjeti questovi stari da tepamo. Ja imam God Style i follower of a stream. Znači, će idemo u sewers, realno, kad počnemo pa da idemo. Što će bude kad, Vlado? Sutra, recimo. Može, hoću. Ali sutra, tipa da igramo do 4-5, ako možete da igrate preko dan poslije, ja ću učin. Može, može, može. Sečno. Može. Danja, še i ja, exit. Gasim ja. Ništa, odoh ja da spavam.